gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Dobro veče, dobrodošli u Zvezde Granda. Evo ponovo nas u vašim domovima. Hvala vam na tome. Da, još jedna emisija kvalifikacionog kruga u ove hladne zimske dane i odmah na početku emisije, dragi moji, da se podsjetimo ko su naši prijatelji. Vitaliso Venogel rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama jer uz Venogel vaše noge bit će lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe kafica i wafer napolitanki su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte. NET TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad. U okviru jedne pretplate gde god da ste u svetu. Prijatelj emisije je Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Da, prošao blok, a život ide nekim čudnim putevima. Samo jedna stvar je uvek konstantna. Glavni poglavica i šef, Saša Popović sa nama. Pa mi smo baš nekako uzbuđeni, a vi baš i ne. Pa vidi, ako sam ja glavni poglavica, onda je on glavni šerif. Razumeš? To kolite. Da. Ajde da vidimo ko su naši ostali mentori i ko ima koje kandidate. Evo ja ću krenuti sa mentorima koji večeras u emisiji imaju muške kandidate. I za početak pozivam Đorđe David. Đole, kreni, bravo. Kreni prema meni. Bravo. Prvi, dakle, ima najveći izbor. Brojevi su 1, 3, 5 i 7. Tvoj broj je večeras... 3. Trojka, izvoli, vamo s ove strane. S ove strane, broj 3. S te strane, broj 3, to ste naučili vremenom. Omar Džaferovski je tvoj kandidat koji će večeras pevati iz Skoplja, 22 godine i upravo će biti na toj poziciji pod rednim brojem 3. Ko zna, možda bude Macedonia. I srećan broj. Da. Idemo dalje. Ženski kandidati. A ženskog kandidata imaće Dragan Stojković Bosanac. Dobro veče, dobro nam došli. Dobro veče. Dobro veče, Dragane. Ja sam iz autobusa. Ponosi deku da se pokriješ. Pa da, moram, stariji čovek, pa da mi ne uzeme prostata. Uče neki cug ovde sa svih strana, istina. Ajmo da vidimo. 2, 4, 6, 8 za Dragana, stolica sa brojem. 8. 2. Pored Đorđa s one strane, kandidat je... Antonija Čerkes, široki brijeg, 25 godina. Biće na poziciji pod rednim brojem 2. Idemo dalje. Marija Šerifović ima... Večeras kandidata, Marija, dobrodošla. Ovdje žao. Ćao, si dobro? Ok, da vidimo. Za Mariju ostali brojevi 1, 5 i 7. Tvoj broj večeras, Marija, je broj sa stolice... Sedmica, s one strane, tamo, dakle... Ali kontra su vam stolice? Malo su oni, nije bitno. Sedmica, dakle... Stefan Krstić, ćao Stefane, iz Beograda, 31 godina. Tvoj kandidat, Marije Stefan, i on zauzima totem broj 7. Idemo dalje da raspoređujemo naš žiri. Pozdravimo Violetu Viki Miljković. Brojevi 4, 6 i 8, ali pre toga da kažemo i da ugledamo prvo Violetu. Da, nismo se videli, evo, punih 7 dana. Zdravo, dobro večer, dobro večer. Da vidimo šta će to biti večeras. Četvorka. Pored Đorđe Davida odmah tu. Gde si stala? Zauzela si mesto. Vidiš kako ja znam. Lejla Brčaninović iz Živinica, 20 godina. Takmičit će se iz vašeg tima. Odlazi polako, Lejla. Dota tema sa rednim brojem 4. Jes. Idemo dalje što se tiče muških kandidata. Večeras mentorka koja ima muškog kandidata je Ceca Roždatović. Ćao, Ceco. Dobroveče. Si dobro? Odlično. Sjajno. Da vidimo šta je ostalo od brojeva. 1 i 5. 1 i 5. Da vidimo. Ajde, nek sanja luk. Ajde, evo. Ajde. Petica. Pored smume.
tu. Znači, jel to predlog? Odmah tu. I tvoj kandidat je Enis Todić iz Novog Pazara, ima 30 godina. Ćao Enis, dobrodošao. Ti zastupaš večeras Boje Cecine. I stani tu kod to tema sa brojem 5. Idemo dalje. Prelazimo na ženske kandidate, ali pre toga pozdravimo Milija ili ti Miligram. Dobro veče. Sofija Čekić iz Smedereva je vaš kandidat koji će večera zastupati vaše boje, ali da vidimo koji broj je preostao. Biramo za Milija. Osmica, pored Marije, na kraj tamo. Pišemo osmicu i upravo to imamo da saopštimo Sofiji Đekić da stane ispred tema sa brojem 8. Dobro nam došlo. Ćao, dobro došlo. E, idemo sad što se tiče još kandidata, preostalo je samo još jedno mesto koje zastupa Ana Bekuta. A to mesto je mesto broj 1. Ana, za vas? Broj 1 pored Dragana Stojkovića. Dobro staro mesto. Može, Mirza Bandur, 26 godina iz Sarajeva. On zastupa večeras Anu Ilijanu njega. Zdravo. Dakle, da vidimo koje mesto je broj 1. 1-1. E, onda je to tamo, tako. Da, skroz tamo na početku. Nekako mi Antonija čudno stala pa zauzela oba mesta. Zbog toga. Da, ona je na dvojici. Odomaćila se. Snežana je do mene. Snežana Đurišić, dobroveče Snežana. Dobroveče. Eto, ta prazna stolica je upravo za nas. Dobro nam došli i da kažemo da će Snežana Kačar iz Stare Pazove nositi baš broj 6 i nastupiti pod istim. Ajmo, Snežana, čestice te čeka ovde. Mene čekaju familija, prijatelji, rođaci, rodina. Svako ide na svoje mesto. Muški duel će otvoriti ovo naše veče. Tako da bih ovog trenutka zamolila momka pod imenom Ivan Miljković iz Smedereva da nam se pridruži. U pitanju je izazivač, zato se ne poznajemo, ali ukoliko bude bio dovoljno dobar, evo prilike da se u okviru ove sezone malo bolje upoznamo. Imaš 24 godine i birat ćeš svog duelistu. Izvoli, brojevi 1, 3, 5, 7. Kad god si spreman. 7. Na poziciji 7 vidimo Stefana Krstića iz Beograda. Nekako je raširio svoj osmeh. Valjda je to znak da ima samopouzdanja i da mu se dopada što će biti prvi par. Marija je neko ko je glavni u vašem timu. Prema tome, Mariju zovemo da ode na poziciju mentora, a što se tebe tiče, izazivaš tako da ideš na poziciju 1. Pa takmičenje može da počne. Ivan Miljković iz Smedereva nam dolazi, ima 24 godine, bar prema ovim podacima koje ja ovde imam, i znam da Ivan ima i sestru, da. I ima i devojku. I njih dve su rešili da mu pomognu. Zabranjena ljubav, Saša Matić, prva pesma s kojom se predstavlja momak iz Smedereva. Zabranjena ljubav, kazna najgora, kada voliš nekog ko već drugom pripada. Zabranjene usne ljubiš najluđe, što se ne sme od uvek je bilo najslađe. Samo jedna noć je bila dovoljna da zauvek ostane mi želja jedina. Preklinjem te ja, jer ti mi snove uvek oteraš, a ona moj je san. Stani, zoro, zastani, idi drugima, jer ja u moje snove verujem. Pusti da je jednom do sanja. Ajde da pitamo sestru, koliko su tvoj brat Dani ovim? Ma jedno sigurno 6 godina. Rešio je da uđe u te vode? Rešio je da uđe. Peva gde? Radi. Već nastupa? Muzici. Nastupa, radi svirke, ali generalno radi u tome. Neki se sreće. Stani, zoro, zastani, preklinjem te ja, jer ti mi snove uvek oteraš, a ona moj je san. Stani, zoro, zastani, idi drugima, jer ja u moje snove verujem.
verujem, pusti da je jednom do zadnja. Hvala Ivane, iz Smedereva, ne tako daleko, odlazimo do Beograda. U timu Marije Šerifović je Stefan Krstić, ima 31 godinu i peva pesmu grupe Parni Valjak. Sve još miriše na nju. Prva pesma. Ne pitaj me noćas ništa, pusti me da šutim, ja noćas treba mir. Stare rane opet peku, moje bitke dalje teku, dušo, ti nemaš ništa s tim. Za tvoje kizvora moja se duša napila, žena tvojih dodira. I sada mamurna pita gdje je utjeha, gdje je mladost nestala. Idu dani, ja ih pratim, ponekad do tebe svratim, dušo, tražim zaborav. Molim sate da se vrate, tragovima njenim hodam tiho, kao da je tu. Sve još miriše na nju i da, jutro što će doći, nakon nove noći, noći bez sna. I 200 godina, taj broj u samoći, od kako je otišla. U mojim venama još je njenog otrova, još je doza prejaka. Da zaboravim nju. Hvala, hvala. Idemo ponovo, Ivan Miljković. Ivan Miljković i Dukat Darko Radovanović. To je brža pesma. Kao što rekao u prvoj pesmi, Ivanova sestra, Ivanova devojka. Je li tako? Hej, kako ti je sad u novim gradovima? Da li zovu leta i zime moje ime? Ovde sve po starom baš, poručim nekuma znaš. Ej, pa mi odluda pogled u daljine. Ima i sve, samo treba ga usmeriti. Hvala Ivane, hvala Ivane. Da, Ivan Miljković, nekada veliko ime odbojci iz Niša, a sada mlad Ivan Miljković iz Smedereva. E sad ponovo Stefan Krstić peva duetsku pesmu Tonije Cetinskog i Toša Zapreskog, Lagala nas mala. Druga pesma, da vidimo kako je on to pripremio. Za one koji nisu primetili, on je u timu kod Marije Šerifović. Hej, ko si sa ti? Otku sobo moja djevojka. Hej, a koji si ti?
i otkud ona tebe zna. Vidim, sprema se lom, slomit ću te ako si s njom. Nećeš gledajte film, kad ti upis promijenim. Lagala na spala, prešla ko budale, igrala je igru, za njom nema šale. Još i danas laže, da sam bio prvi, igrala je igru, to ju je u krvi. Lagala na spala, prešla ko budale, igrala je igru, za njom nema. Još i danas laže, da sam bio prvi. Igrala je igru, to ju je u krvi. Lagala nas mala, prešla ko budale. Igrala je igru, za njom nema šale. Još i danas laže, da sam bio prvi. Igrala je igru, to ju je u krvi. Lagala nas mala, prešla ko budale. Igrala je igru, za njom nema šale. Još i danas laže, da sam bio prvi. Igrala je igru, to ju je u krvi. Evo jedan sjajan par, odličan početak, čini mi se nekako i odlične pesme za sam start. Hajde da počnemo od izazivača, da te čujemo, predstavi nam se. Dobrodošao još jednom. Dobro večer svima, moje poštovanje. Ja sam Ivan Miljković, dolazim iz Smedereva i imam 24 godine. Hvala, lepo Ivane. Stefana Krstića znamo iz Beograda. Dobar dan svima. Zdravo, lepo se osjećaš? Lepo. Dobro. A sad malo pred glasanje onako, ali dobro si bio na stage, ali vidjet ćemo šta će sad biti. Hvala. Vojo, gde si Vojo? Jesi evo tu? Me, evo me ja, ja u mojej garsonjeri ovde sa dve divne devojke, Ivanova sestra. Milica, drago mi je. Poštovanje i devojka. Shannon. Kako, odakle si ti? Iz Hrvatske. Iz Hrvatske si došla. Jesi gledaju Zvezde Granda u Hrvatskoj? Dosta. Iz kog mesta? Iz kog mesta, odakle? Iz Nove Gradiške. A iz Nove Gradiške. Da. Dobro, super. Dobro, idemo na glasanje i glasamo 3, 4, sad. Išao. Pa Ivan je dobio, tako da izazivaču čestitam, jer je Ivan Miljković u ovom duelu uspeo da bude bolji od Stefana, tako je žiri rekao. Evo vidiš 5-2 za tebe i sledeći put kada budeš pevao, prvo bit ćeš u Marijinom timu, to je prva stvar, a druga stvar, bit ćeš na ovoj ovde poziciji. Je li to u redu? To je perfektno. To je perfektno, slažem se. Bravo, čestitam još jednom. Dobro. Hvala lepo. Evo, Stefan je dva kruga prošao, a u trećem, eto, naišao na momka koji ga sad šalje u baraž. I ja sad da čujem šta kaže Mili, izvoli. Meni su oni bili ujednačeni. Ja sam dao kandidatu broj 1 zato što je pokazao jednu stabilnost, prvi put izlazi i glasovno si bio onako nekako prezentan, ali Stefane, i ti se pokazao. Znači, navikli smo već na tebe, ali ceo taj tvoj performans i energija nekako, oni su meni jako, jako izbalansirani. Ja bih volio da ih vidimo bojicu dalje, ali eto, Ivana sam podržao radi toga što nema toliko iskustva. Dobro. Hvala. Ana? Pa ja sam glasala za Stefana, pa nekako nam je tu, naš je, ne znam kako da... Mada moram da kažem za momka broj 1 Miljkovića da je bio onako prilično na visini zadatka. Čulo se to, ta nekontrola glasa, malo je bilo nesigurno kad je tonalitet u pitanju, ali možda si ti dobro osveženje za Mariju, ne znam... Ja glasah po starom, ne znam, vidjet ćemo sad šta će se desiti. Dobro, Svetlana? Pa što se mene tiče, Stefan je bio intonativno stabilniji, ali mi je Ivan bio odličan. Iako je tu bilo nekih nestabilnosti, to zanemarujem. Imaš napad u pevanju, imaš glasčinu. Glasala sam za tebe zato što si svež. Izašao si hrabro na binu. Ja ne znam kako si se ti osjećao, ali si ostavio takav utisak. Dobro. Da imaš samopouzdanje i hvala najljepše. Lepo si otpeva.
Dobro, da čujem šta kaže Viki, izvoli. Miljkoviću. Zdravo. Zdravo. Pa ti si mi večeras bio bolji, bio si prodorni, bio Hvala. Si prisutni. Iako Stefan je meni vrlo simpatičan, ali stalno si, Stefane, u tom jednom istom. Znači, stalno se krećeš u tim okvirima, taj sličan stil koji ti pevaš, znači sve je to tu negde jedan stepenik gore ili jedan stepenik dole. Čak i nisi imao ni velike padove. Ali moraš da, godinama si tu, moraš da malo izuđeš iz toga, moraš da ideš korak više, moraš da digneš lestvicu i da prudiš, da pružiš nešto novo. Dobro, noske, ne zvoli. Pa čekaj, nisam došla do jedinice. Zato što je dvojka meni bila standardna i navikao sam te tako, vrlo lijepo ti to izvodiš. Mada se složio da možda nešto i novo ponudiš ako prođeš, a prvi kandidat je bio za početnika, bio odličan, sem nekih stvari koje ja ne znam kako ćeš dalje. Možda su ovo samo te dvije pjesme koje su dobre. Vidit ćemo te dalje, Marija je tu, pa eto. Hvala lijepo. Dobro, Sneška? Uglavnom su sve kazali, nekakva svežina je kandidat broj jedan. Kandidat broj dva je standardan, ništa nam novo ne daje i na tu temu mi je večeras bio interesantniji kandidat broj 1 i zato sam mu dala glas. Dobro, Đole. Kandidat broj 1 i 2 u prvoj pesmi intonativnih promašaja je bilo, rekao bih, podjednako. Ti si naročito u prvoj pesmi bio visok. Tako da imam utisak da možeš intonativno još gore da kačiš, što me raduje. A pesma broj 2, bili ste intonativno mnogo stabilniji s tom razlikom što dajem tebi prednost iz prostog razloga jer ti je glas užasno jak. Molim te, izađi iz tih koreografija srednjoškolskih i daj malo više života u svemu tome što radiš, krajnje vreme. Kandidat broj 2. Dobro, pre nešto, da Mariji reč, imaš nešto kažeš kandidat broj 2? Pa, rekao bi ovo što smo se dotakli toga, da bi trebao nešto novo da ponudim, s obzirom da je koncept ove sezone ovakav, ja sam imao eto, neku želju i mislio sam da je pametnije da neke bolje pesme koje izvodim, čuvam za kasniji deo takmičenja iz razloga što nisam želao odmah da ispucam nešto što smatram da je mnogo prezentno i onda bih posle došao u problem, išao bih na dole sa izborom pesama i hteo sam polako da idem postepeno ka gore, možda to bilo pogrešno, ali eto iz tog razloga sam samo čuvao neke druge pesme za dalje tog takmičenja. Čekate baraž, zgazi, ne brini ti, samo zgazi. Miljković, imaš nešto da dodaš? Pa ne bih ništa dodao, u suštini slažem se sa žirijem. Prva pesma jeste bila intonativno lošija. I druga. Tako da sve u redu. Osjetio sam i ja, čuo sam i ja da sam u prvoj bio malo vamo tamo. Jer radiš inače, pevaš. Tako je. Baviš se ovim poslom. Da, da. Dobro. Maro, izvoli. Dobroveče, kandidat broj 1, kako se zove? Miljković, Ivan, prezime. Miljković, Ivan. Ivan. Dobrodošao, Ivane. Bolje vas pevao našao. Pevao si zanimljivo. Pevao si sveže. Imaš neku boju glasa koja je čista i onako veruje ti se i sve je razgovetno i sve je tehnički tačno. Sad ćemo da vidimo gde je duša tu. Kandidat broj 2, dobar si bio, Stefane. Dobar si bio. Sad da kažem da mi je žao ili možda i jeste, ne znam, ali ono što, ako imam pravo da kažem, rekla bih Saši da bi mi bilo malo sumanuto da se ovde takmičenje za tebe završi, tako da ti želim svu sreću u baražu. Kandidat broj 1, dobrodošao. Da. Hvala. Lepo, hvala na iskrenosti, pošteno, i hvala i vama na iskrenosti. Evo, drago nam je da možemo malo da čujemo i vas, Ivane, i te kako si ih zaintrigirao svojom pojavom. Drago mi je ako je tako, da. Hajde, onda da nastaviš da stalno budeš inovativan, naravno, i da održiš taj nivo. Stefane, baraž je tvoj, nemoj uopšte da se brineš. Ja mislim da će to sve biti u najboljem redu. Još jednom aplauz za ovo i te kako dva vredna kandidata ovog takmičenja. Radujemo se kad imamo nove, sjajne, sveže kandidate. Da li će tako biti u nastavku, proverit ćemo svi zajedno. A ogromnu podršku dajemo Lidiji koja dolazi iz Beograda. Lidija Graovac ima 25 godina i izazvaće neku od naših kandidatkinji koje su tu i spremne su da pokažu što znaju. Dobroveče, dobro nam došla. Brojeve između kojeg ćeš birati su 2, 4, 6 i 8. Prema tome možeš pristupiti tasteru. 2. Kažu bravo. Zašto bravo, ne znam, ali Antonija Čerkez iz Širokog Brijega je ispred tema pod brojem 2 i ona će biti
naravno na poziciji broj 2. Antonija, samo trenutak, evo izvoli mikrofon i koga ćemo pozvati sada da dođe da te takođe prati i podržava? Bosanče, hoćemo. Hoćemo, nego šta ćemo? Bosanče. Izvolite, devojke, uživajte, ja verujem da ćemo i mi zajedno sa vama. Lidija Gravac iz Izazivačice. Dolazi nam iz Beograda, ima 25 godina, ima i rođenu sestru. Dobrodošla. Dobro večer. Negativa? Ne, šta je ovo? Jeste, jeste. Tijana? Da. Svaki put kada ostaneš sam, budi siguran. Stvarno? Da. Šiše i peva. Tako je. I meni može mini valda. Yes. A pa to morate s njom. Ti si kao ja, ma daj, priznaj mi to. Lidija, iz Beograda odlazimo malo do širokog brijega. Antonija Čergis, dobro poznato lice, u timu kod DS Bosanca, Dragana Stojkovića Bosanca, tu je prijateljica, dobrodošli. I drugar, je li tako? Gore od ljubavi, prva pesma koju izvodi Antonija, koju je pripremila sa Bosance. Pre nego za milost zamolim, svuci me, po svakoj suzi tuci me, ko dete kasni. Dobra je danas. Spasi me. Tako mi malo treba da te prezire. Još mnogo manje da ti se ne opire. Sav bol u meni ostavi. Odeš li to mi je gore od ljubavi. E, pitate se zašto Antonija nema problem, dakle, okuzalno karijes, distalno karijes, ništa. Tu je zubarka koja tu rešava te probleme, osmijek na licu, kolega svira klavijature, Bosanac je uči da peva i kompletna slika je stvorena. Top, top ova. Hiljadu razloga je dovoljno dobri da bi mrzela te u ovim noćima bez duha. Za nama hiljadu razloga je i ja tražim jedan da bi volela te pa mater bila mađe stala na stubu srama da malo iznenađenje dakle za Cecu, Mili aplaudira i sad oni komentarišu, eto da je Antonija ušla u neke malo druge vode. E sad ponovo Lidija Gravac. Žao mi je žao. Da.
To je Funky G, beše, je li tako? Da, čini mi se. A ova je da. Tejina verzija. Tejinovički, ne valja. Pa ja se iskreno ne razumem u muziku. Da. Ne. Ne. Ja se razumem isto kao i ti, ali malo više. Tako da, što bi rekli neki u pleonazmu, čak šta više u stvari ima jok. Ništa mi nije jasno kao ni tebi, ali onda će napeva. Ajde, čujemo. Ajde. Pogrešnog čoveka sam mnogo volela, sad sebi tražim leka da bih prebolela. I učim se da patim kad naivna sam bila, pokušavam da shvatim gde sam pogrešila. Žao mi je žao to što si meni na put stao i što si moju sreću krao. Za uzrat samo si mi suze dao. Žao mi je žao to što si meni na put stao i što si moju sreću krao. Za uzrat samo si mi suze dao. Da, da, žao je meni. A viš kako se vama igra kod mene? Viš te, moj mali apartman nije veliki, ali se igra. Ali je zgodno, zgodno je. Lidija, hvala. Čuli smo Žao mi je žao. E sad ponovo Antonija Čerkes. Esma Ređepova i magazin. Dani su bez broja. Nisu bez broja. Zna se šta je subota. Zna se šta je zakucani rejting. Zna se šta je milionska gledanost. Antonija. Nisam nikom se do danas rekla ovo sad ću na glas. Sad ću vikat nek se čuje. Neka svijetom odjekuje. Ne znam da sam mrtva ili živa, otkad si mi skinuo krila. Ne sjećam se da sam sretna bila. Dani su bez broja, imena i boja. Otkad nisam tvoja ja, otkad nisam tvoja. Pjesma Galebova, mora preko mora, al bez tebe ja ne mogu ni koraka, al bez tebe ja ne mogu ni koraka. Dobro, veselo, na radost, interesantna kreacija, to Antonija svaki put nešto smisli. Da, drugar je tu da je pomogne, posavjeti, da pridrži haljinu kada krene. Ne, mi smo tu samo da plješće. A to je vaša uloga. To je to. Dani su bez broja, imena i boja. Otkad nisam tvoja ja, otkad nisam tvoja ja. Pjesma Galebova, mora preko mora, a bez tebe ja koraka, al bez tebe ja ne mogu ni koraka. Veselo, veselo, Antonija, da vidimo ko nam je devojka misteriozna pod rednim brojem 1. Dobroveče, dobro nam došla. Predstavila sam te, ali hajde da te čujemo, volimo i to. Dobroveče, moje ime je Lidija Graovac, imam 25 godina i dolazim iz Beograda. Dobro, Lidija. Čime se baviš, eto kratko još to? Frizer. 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 Dobro, hvala, dobro nam došla i Antoniju naravno znamo. Antonija iz Širokog Brijega, već naše ovde nekako, pa na neki način i prijateljica, ajde da tako kažemo, stvarno toliko se... I ja to tako gledam. I sređujemo se zajedno i kad onaj deo prikazuju koji ne mogu da vide, mi znamo da nekako provodimo dosta vremena zajedno, ali naravno to ništa ne utiče na glasanje stručnog žirija, pa ćemo videti kako će ovo izgledati. Antonija, kako se osjećaš ovde u Beogradu, kod nas, ovde u studiju i sve to? Jako prijatno. Jako prijatno. Iskreno. Jel kažeš ti to tamo u...
Normalno da kažem. Da. Pa vide, mislim. Vide, jel da? Normalno. Da. Na dobro. Energiji. Ajde, idemo u backstage. Vojo, da vidimo ko je tu. Izvoli. E, tu je jedna lepa ekipa. Dobroveče. Lidina sestra. Ona je frizerka, ona te farbala. Naravno. Da, dobar ton. Daćeš mi pelcu. Hvala. Hvala. Zašto Antoni ima lep osmeh? Zato što je zubarka. Tu. Nema karijesa. Nema ništa. Jeste dobro? Da sam vješti, ja, super. Uvijek. Kako je, Dalmaci? Savršeno. Gledaju nas. Da, šta nego gledaju. Šta kažu, najbolji, jel? Ma najbolji. Da, i kolega. Kolega i kleveturst. E, dobro, sad čekamo ocene. Čiji kolega? Moj. Antoni, da. Dobro, glasamo. 3-4 sati. Antonija 7-0, dakle, bravo Antonija, čestitamo. Evo, navijaju odavde za tebe, to je ono o čemu sam govorila, kao da si naša i ostaješ u timu Dragana Stojkovića Bosanca, tu se ništa ne menja, a Lidija će večeras otići u Baraž, pa će se ponovo boriti i dalje postoji šansa. Ostani sa nama da čujemo komentare, Lidija. Dobro, Snežana. Antonija je bila prezentnija, stabilnija, čvršća, čistije pevala, bila je jednostavno bolja u odnosu na kandidatkinju broj 1. I zato sam i dala glas. Dobro, Svetlana. Antonija, prelepa si. Zaista, kad ti onako ja kao žena kažem, mogu misliti šta misle muškarci. Bila si mi stabilna, bila si mi vedra, bila si mi vesela, pozitivna, sve ono što od tebe i očekujemo. Što se kandidatkinje broj 1 tiče, u ovom duelu pobedila je Antonija zato što je bila stabilnija, ti imaš glas. To je činjenica, ali moraš da naučiš da ga ukrotiš i usmeriš. Eto. Ova druga pesma je koštala. Da čujem šta kaže Đole. Kandidatkinja broj 1, prva pesma, jako lepo, ali sebi sam rekao, ajde da čujemo drugu i onda se pokazalo, onda se tu pokazalo sve ono što ti je falinka kad je u pitanju dinamika, kad je u pitanju razmišljanje. To je jako važno za pevača, razmišljanje o onome šta će se desiti. Ali mislim da si ozbiljan materijal, ako prođeš, ja bih voleo da te imam u svom jatu. Kandidatkinja broj 2, ja ću da dodam ovo na Cecu, da se muški rod ne bruka, brutalno dobro izgledaš i ovo večeras je bilo apsolutno energetski kako treba, bravo. Dobro, da čuje Mara. Kandidatkinja broj 2 je dobro krenula, 1 je dobro krenula. I nekako kako je vreme odmicalo, sve si bilo lošije i lošije kada je u pitanju intonacija. Kada treba da saberemo prvu i drugu pesmu, prva je bila bolja. Druga, super ideja, ali ti nije ništa išlo za rukom. Kandidatkinja broj 2, sasvim fino, bolje od kandidatkinje broj 1, čak si se dobro snašla i u Cecinoj pesmi koja jeste negde balada, ali ima narodnjačkih ukrasa, ali okej, ti je to selo u tvojoj interpretaciji. Dobro je bilo, Antonija. Vidim ti, 30. Bravo, Maro. Bam! Ja, neverovatno, da. To vam sam teo da ste... Nek sam dočekala sam. Eto ga. Mogu i sekundu. Šta, nek si dočekala, šta? Da Mara hvali, jel? Ja. Šta, kaži slobodno. Šta? Pa da čujem nešto od Mare, ja. Da čuješ nešto? A da valja. Da, da, pozitivno. Da. Ja uvijek kažem po zaslugama, Bože moj, sve. Tako je, eto ga. A da valja. Evidentno da si bila bolja nego prošli krug, to smo svi konstatovali. Dobro, Ana? Lidija Greovac, pa slušam dok odgovaraš na pitanja, vidim da si frizer, jel da ti se ne baviš ovim poslom? Ne. E. Bravo. Odličan početak, pesma Negativ zva, stvarno je pokazala jedno lepo tvoje znanje i talenat, ali u drugoj pesmi se nešto desilo, ne znam šta i neću da ulazim u to. Ali meni prva pesma mnogo govori o tome da ti možeš da pevaš samo da se time baviš. Eto. Hvala. Eto, jednog dana, ako nije tačno, nema kakvi, šta mi pališ to? Izašlo mi... Antonija Čerkez, sjajna, odlično. Ti si odavno već završila. Mili, izvoli. Ali ne, sam imam jedno važno pitanje za Antoniju. Da, mene sečeš na 29 sekundi. Ona može pričati 464 sekundi. Imam jedno važno pitanje. Antonija, jel tebi ubija tremu to što nikad ne gledaš u pravcu žirija? Što negde uvek gledaš negde levo? Ne, gleda u mene. A tak ti si gledao ovamo, baš sam ne, gledao ti si gledao mene, na galeriju. Gledao nešto. Mene i zato dobro peva, nema tu šta, to je to. Pa ne, primetila sam i evo sad se onako nekako podesilo da te to pitam. Uvek gledaš na levo. Pa ne, gde će gledati? Na levo mi je
srce. Ka Bosancu gledam većinom, ali onaj, nije sad da sam nešto primijetila da bježim pogledom od vas. Ne, bežiš od svih nas. Nije to mene sam gledala, ja sam video. Mene si gledala, to samo je okej. Samo Mare bježim i Acetu sam baš nekako u prvoj pjesmi pa da. Zamisla pred sobom. Svakako, tako. Dobro, ajde, ništa, to sam htjela da znam. Dobro, Mili. 7-0 za Antonija. Jadna Antonija. Zato što ona jedva čeka da izgubi, da dobije nekog pravog mentora ko može da radi. I nikako, pogledaj ovo, 7-0. A ti se preporučuješ. Antonija, ne znam šta da ti kažem. Ja ti preporučujem da budeš lošija sljedeći put. Dobro. Violeta. Pijem crnu kafu, bešećera. Znači, toliko ste odužili, produžili. Ja ću vrlo kratko. Lidija, dosta je to zvučalo amaterski. Ima neko ko se ne bavi tim poslom, dođe ovde pa nekako to zakamuflira. Kod tebe je i sama dinamika bila amaterska. Ne umeš to da sprovedeš u delo kad hoćeš da pojačaš, kad hoćeš forte. Kod tebe je to preoštro, znači prenaglašeno se dešavalo. Krajevi neizdržani, zato je ovakav rezultat, dok je Antonija večeras bila odlična. Već ste dosta hvalili, neću ja više da te hvalim. A pa nije, baš bilo, pa nije baš bilo kratko. Ali nisam teo da se prekidam sa majkom. Koliko je trajalo, majke? Samo kod mene ti radi to pištalo. 30, ne, ne, kod mene. 34 sekunde, dobro, 34, eto. Aha. Da, i još ovo malo što sa mnom pričaš i to. To se ne računa. Da, to se ne računa, slažem se. Bosanac, izvoli. Pa, prva kandidatkinja je bila najbolji pjevač među frizerima. I to je, mislim, za tebe odlično. Druga je bila standardno odlična i tako samo nastavi bez mentora i bit će super. Još malo bez mentora, uskoro sa vama. Još malo, da. Pa da. Mislim, ova prva tri kruga, samo možete da im odredite pesme, ne treba da radite, da bi tako bili je egal sa ovim izazivačima. Šta ti znači ova pesma? A od sledećeg kruga, već, mislim, Antonija... Znači, ja prihvatim Antoniju. Ja kažem. Pa vidi, Antonija. Moraš. Pa videću. A što se mora, nije teško. Sanja. Da. E, pa baš mi je drago zbog vaše komunikacije. Vidim, nema ni persiranja, to je jedan nivo iznad. U svakom slučaju, ono, Antonija, čestitam. To je ono, ja vas tražim, a ti tu, direktore. Dobro, dobro. Nećemo ništa da diramo. Još jedno čestitamo, Lidija. S obzirom da si amater, zaista si dobila lepe komentare. Hvala. Tako da potrudi se u baražu, da ostaneš u takmičenju i da dođeš do nekog mentora, jer sam sigurna da mogu mnogo da ti pomognu. Hoću, hvala puno. Hvala vama. Ulepšali ste nam scenu. Samo polako i oprezno uz stepenice sa tako visokim štiklama. Idemo dalje na muziku, neke lepe pesme, da vidimo ko će biti izazivač u nastavku. Lepo veselo veče ovde kod nas u Zvezdama Granda i ja verujem da će tako biti i u nastavku, jer nam dolazi nov izazivač. Podržimo ga. Emin Mujić ima 24 godine i dolazi iz nekog mesta koje mi često pominjemo u Zvezdama Granda, Donji Vakuf. Dobro nam došao. Molim vas, našao. Brojevi preostali za tebe su 1, 3 i 5. Izvoli. To će biti broj 3, a na broju 3 Omar Džaferovski iz Skoplja, nekako spreman odmah da stupi na scenu i da zapeva. Da li sam u pravu? Tako je. Tako je. Ništa, onda da ne diramo, izvolite. Dakle, pozicija 1, 2, Đorđe na svom mestu i krećemo. Emin Mujić nam dolazi iz Donjeg Vakufa, Bosna i Hercegovina, ima 24 godine. Tu je Eminov tata, dobrodošli. I brat. Dobrodošli. Hvala. Beži dalje. Jesi tako zove prva pesma? Jeste. Baja, jel? Jel Emin prvi put kod nas? Jeste. Nikad nije bio? Nije nikad bio. A Beži dalje od mog srca. Oproštaj ti, ne bih dao pa makar i umirao.
očarala, dovela do usijanja, a onda me ko posljednjeg bacila u očajanja. Prvo si me očarala, dovela do usijanja, a onda me ko posljednjeg bacila u očajanja. Zar ti, zar ti mene prevari, a što, a što, što učini to? Je li moguće da je trema jak? Ej, ima svega. Da. Malo, treba izabrati pesme koje ti odgovaraju. Si me očarala, dovela do usijanja, a onda me ko posljednjeg bacila u očajanja. Prvo si me očarala, dovela do usijanja, a onda me ko posljednjeg bacila u očajanja. Zar ti, zar ti mene prevari, a što, a što, što učini to? Dobro, hvala Emine. Idemo dalje. Nije Eminem, nego Emin. Omar Džaferovski iz Skoplja, znamo ga već. Ovdje su drugari, kolege koji sviraju s njim i pevaju. Sretnili si Toše Preski, prva pesma koju nam izvodi ovaj momak iz Skoplja. Ima 22 godine, čini mi se, tako? Tu ste vi negdje svi. Hajde da ga čujemo. Nikogaš, ne sumim al nogu dati da dam. Nikogaš, samo ljubav kako dete iskrena. No ne ti beše dovolna. Tuga si, veke nemam pravo da te imam. Duga si, koliko godini te čekam prekupa. Sada te sretnam nekoga. Ajde, kaži, Omere. Srećna li si ti, svega koga nosiš zlato ili nesrećna? Dobro, Omare, fino. Idemo ponovo do Donjeg Vakufa. Emin Mujić, More i planine. Kad beše druga pesma, valjda neće imati ovdje probleme sa čovjek. Pa kao prvo, ja. Mora nikako da savlada sve. E sad valjda je malo lakše teksta. No. Koliko ima odavde do Treba se izboriti sa neiskustvom, a? Pa je, pa je. Pa dobro, za sve postoji prvi put. E, prvi put. Sad i oni to razumiju. Da. Planine ću preletjeti, sinje more, ja
više. Planine ću preletjeti, sinje more ja vidjeti, ali dragu nikad više, dušmani nas rastaviše. Hvala, hvala Emine, idemo dalje iz... Zadosan. Bravo. Dobro, bori se, mi treba. Muleža, to bi je pesnik. Bravo, bravo, sve koga ješ. Mama, i za vas i za nas, ova veza je spas. Mama, šta ću sa vama? Šta ću s vama? E, blagodaram, Omare, blagodaram. Lepo, snažno. Omare, baš ti se peva, jel da? Imam utisak da bi sad mogao još par pesama za redom. Omar Džaferovski iz Skoplja. Večeras je bio na poziciji 2, samim tim izabran kandidat, ali zato te je i tekako izazvao Emin Mujić iz Donjeg Vakufa. Emine, šta ti radiš? Čime se baviš s obzirom da imaš samo 24 godine? Amaterski pjevač, tako. Amaterski pevač, dobro. Hvala što si ovde sa nama, što si došao u takmičenje. Verovatno ćemo do backstage-a, pa da vidimo, pređemo na glasanje. Tako je, Vojo. Da, evo, ja sam ovde u pratnji Emin ili Eminem. Kako može? Može i Emin i Eminem, jel? Može. Eminov brat, dobrodošli. Si dobri? Jesam. Tata? Ne znam šta će reći. Šta je, vrti su u glavi. Dobro, malo ovo čeće, nervoze i to, jel? Gde baš baju ovu prvog da uzme? Pa, sam je biro. Sam je biro? Sam je biro. To voli, jel tako? Tako je. I trojica momaka iz Skoplja nam dolaze, to su drugari kolege, Omarovi, jel tako? Svirate sa njim, nastupate ili već, jel tako? Kako ko? Ja sviram gitaru. Da. Armonikaš i? Saksofon. Saksofon. E, vidi se po tebi da je saksofon. Dobro, eto, to su Omarova ekipa. Uglavnom, eto, kao što možete vidjeti, ovde muško društvo samo. Dobro, kako ti vidiš po njemu da on svira saksofon? Ajde, objasni mi. Pa evo, ajde, pogledaj u kameru. Ja nije saksofonista. Pa ti baviš muzikom, Popović? Ne, ti se baviš muzikom, pazi. Vidi se po njemu i svira saksofon. Kako se vidi po njemu? Saksofonista iz Koreje. Izgleda kao saksofonista iz Severne Koreje. Sjajno. Zahvali se, Mari. Hvala, Marija. Volim. Sjajno. Maro, izvoli. A da glasam? Izvinjam se. Godine. A nije, mislim, znam rezultat. Godine su... Ajde, 3-4 sata. Kako si to rekao, 3-4 sata? Dakle, 7-0 za Omara. I Omare, čestitamo ti, ostaješ u timu. Kod Đorđa znači da je ovo dobar put i pravac, ali hajde, oni će ti reći. A reći će naravno i Eminu, verujem, nešto lepo, pa hajmo red. Maro, izvoli. Kandidat broj 2, dobar. Dobar, možda si mi za nijansu bio bolji u prethodnom krugu. Za nijansu, možda i do pesama. Ali si pevao jako tačno, jako lepo i kraj prve pesme mi se dopao baš. Hvala. Kandidat broj 1. Znaš šta, Emine? Ovo nije bilo dobro. Ja neću ovde pretarano da dužim, da te ne bi srce zabolelo. Želim ti susreću u baražu. Dobro. Molim. Bosanac? O, Emin je onaj, ono, amater i to se čuje, znaš, ono, sve što je vezano za amaterizam kod tebe je izraženo. Što se tiče drugog kandidata, u mangupskoj pjesmi strofa ti je sve rekla o tebi kao pjevaču. U kom smislu? Ne moram reći. Dobro. U lošem smislu. U lošem, dobro. Ana? Emin, pa ima tu nečeg. Ali ti nedostaje mnogo više rada i vežbe. Mogao bi da se baviš ovim poslom uz sugestiju da to bude određen broj pesama. Mislim, nemaš neki veliki opus, rekla bih, širok repertoar. Ne bi mogao sve da pevaš. Ali to što nameravaš baju, to možeš. Bešlića već ne. Omare, dobro je bilo. Nisam oduševljena, ali mnogo si bolje bilo. Dobro da čujem, Milija. Da, vam sam se pitala gde ti je to pištalo. Emine,
Gledaj, jako bi bio interesantan tvoj nastup da si tonirao. Jer ti imaš taj, tu jednu nekako prezentnost kad izađeš na tu binu, nekako deluješ sreća, nešto što bi ljudi voljeli da vide. Tako je. Ali si toliko grešio i ja ti preporučujem, ako ne budeš prošao, vežbaj, toniraj, završi to, bit ćeš odličan. I kandidat i pevač. Omare, bio si bolji. Hvala. Dobro, Violeta. Vidi, meni Emin ima neku foru. I ima tu nešto što se meni dopada kod tebe. Pogotovo mislim da ima nešto što bi se narodu dopalo. Objasni, evo, sad ću da objasnim. Samo što trenutno nisi u prijateljskim odnosima sa matricom, sa muzikom, sa, znači, onom podlogom koja te prati. Ti u jednu stranu, oni u drugu. Znači, ti u klin, matrica u ploču. Moraš da se usaglasiš sa tim, a za to ti sve treba iskustvo. Znači, kreni da radiš, kreni da s nekim muzičarem malo to, da ti neko pomogne, da se ti tu usaglasiš, inače možeš ti da budeš dobro. Sve, Violeta, baš si u pravu. Pazi, sve je rekla što sam ja ispričao. Sve je rekla što sam ja ispričao, od početka do kraja. Ma to tebe niko nije razumeo šta ti ti... Uključite mene, samo Mili se čuje. Ovo nije fair. Sve isto je rekla. Pa nije, baš tako ne. Uključite Violetu, molim. Pratio sam. Ovo nije fair, samo puštate Milija da pišti, a ja ništa se ne čujem šta pričam. Pa ne, i tako ponavljaš zanom. Znači, tebe niko nije razumeo šta si ti pričao. Ti si nešto filozofirao, ali ništa nisi rekao. Ja sam rekla jasno i glasno da me ceo svet razume. I zato je gledaš mene kao u Boga. Ne možeš na Omara, nego možeš samo da sa Milijem da završiš. Pa evo, rekla sam mu ništa ga. On samo nešto filozofira, melje u krug i ništa. Sve si ponovila za mnom i čestitam ti na tome. Ako nastaviš tako, neko će jednom reći, vidi ova Viki zna. Molim te. Više ni ti sam sebi ne veruješ u to što pričaš. Ja sve verujem i stojim iza svega kao planina. Molim te, smešan si, ajde. Dobro, da čujem šta kaže Snežana. Omare, bio si dobar. Dobar. Pitala bih kandidata Emina, jel? Da. Šta ti misliš, kako si ti pevao večeras? Jesi zadovoljan kako si pevao? Vi to najbolje znate. Mi znamo, ali ja pitam tebe. Pa šta ovo? Pa nije baš dobro bio. E pa tako, to je to. Hvala ti. Dobro, Svetlana. Pa kad sam već čula da je amater, onda ti se i prašta, nemaš iskustvo, sam si se spremao, mislim da to može dobro da se upakuje, presladak si, ja ti stvarno želim sreću. Što se Omara tiče, bio si odličan, vidiš i rezultat. A, da. Hvala puno. Ali Emin ima neku foru, nemoj baš tako lako da ga ispustiš. Eto, dobro. Foru kad kaže ima foru. Jole, izvolite. Ja bih samo da ustanovimo šta znači reč pevač amater. Evo, pitam žiri, samo da vidim... Pa ne bavi se tim. Pevač amater znači da se ne bavi tim poslom i da ne peva onako ono što se kaže vikendom, ne znam, po klubima, po kafićima, po restoranima. Joj bre, namestite mi ovu bubicu, manju. Jel pevaš ili ne pevaš, kandidat broj 1? Ponekad. Pa ne peva baš toku, baš puno, ali ponekad. Ali pevaš. Ponekad. To je to. Druga stvar, ja ne razumem zbog čega se spočitavaju stvari Omaru, ovo je već drugi put, od strane određenih članova žirija, i to već odmah na početku, Bosanac, krenuo si u štiklu mu jaje. Kandidat broj 1 je rekao to što je rekao, a kandidat broj 2, Omare, ja ti tvrdim i potpisujem, što će se čuti, jel tako, kad budete preslušavali snimak, da si pevao kao na ploči. Intonativno nisi imao apsolutno ni jednu jedinu grešku. U drugoj pesmi Bosanac možda bi moglo da mu se kaže da mu pesma nije legla. Da mu pesma nije legla, ali da se kaže da je on pokazao kakav je pevač u smislu da mu se spočitava da je loš. Isto sam od tebe to doživeo kad je pevao Korni grupu prošli put kad se takmičio, gde sam kao lud preslušavao te snimke. Dobro, da čuj Bosanac. Ne, pa sve si rekao. Pa ne, nisam rekao. Ne, rekao si sve. Pa nisam rekao sve. Sad ti ideš u prošli pretpošao. Bosanac, odgovorimo na ovo. Pa evo, ja nisam imao nameru da kažem iz prostog razloga, zato što znam da bi ponovio ovu grešku koju je imao u strofi. Nije otpjevao 3/4 strofe, ni jedan tačan
ton jer je bio visok i davio se dole. I trebamo objasniti kako se peva kad je nisko, a on je bio visok sve vrijeme. Nisam imao namjeru i nećete drugi put kritikovati. Kad budeš došao u duele, onda će se to koštati. A ti vodi računa, Đole, kad preslušavaš, očito ne čuješ dobro. Ne, ne, ne. Ja ću ti reći ovako. Na dva mesta je otpevao takozvanu blue notu. Ne, blue nota se vodi između dve čiste note, ne, kao vođica u drugu. Stop, samo moment. Objasni gledalcima šta je blue nota. Blue nota to znači da je stvar gde, na primjer, na dur možeš da pevaš i mol, ukoliko je kompatibilna priča. A isto tako i na mol možeš da pevaš dur, ukoliko je uhu, harmoniji, kompatibilna priča. Svako ko ume da peva, koristi tu stvar ako mu je nota preniska ili previsoka. Dobro, ovo su sad već tehnički podaci. Osnovni duh kreće se od čistog tona, pa se ide preko blue note u sledeći, da li je viši ili niži ton. A ne da bude falš na početku i sledeći falš, pa opet čist. Dobro, ovo je stvar ukusa. Isključite ukusa. Molim vas. Nije stvar ukusa, to je stvar tehnika. Pojma nemaju o čemu vi pričate. Blue nota, dur, mol. Od svega toga znaju mol, to je benzinska pumpa. Ma bio si odličan. Emin je otpevao jedno 200 blue nota. Da. Sve falš. E, bro. Dobro. Omere, zadovoljen. Čekaj, je li bio falš ili nije bio falš? Uključite Joe. Emin je otpeva 200 blue nota. Tvrdim da nije bio falš. On nije imao ni jednu čistu. Tvrdim da nije bio falš iz prostog razloga. Ajde, kao bre, pevači, Joe, to radimo manje više svi u pop muzici. Ne znam sad da li će se Mara sa tim složiti, ali to su stvari koje su u tim nekim pravilima dozvoljive. Dozvoljene. Dobro, tu ćemo da završimo. Tako je. Time. Da čujemo. Da, time. Ja sam teo, da. Dobro, Emine. Je li ti sada, Emine, malo jasnije? Pa jes malo. Malo ili ćeš i ti poslušati? Pa malo, razumio sam dosta. Ali Emine je specifičan, mislim, meni je bio jako simpatičan na audiciji, pogotovo što, aj, kaži Čačak. Čačak. I po tome te pamtimo svi, da znaš, super si. Dobro, imaš nešto, Omare, da kažeš? Hvala žiriju, hvala mom mentoru. Ja sam... To sam pitala, da, ja šta sam ti misliš, ti si zadovoljan. Naravno, uvijek može bolje, ali ja mislim da je... Da je bilo dobro, zadatka. Da. Hvala, bio si koncentrisan i nekako spreman za duel, to se odmah vidjelo. Hvala. Bravo, čestitamo na ovom prolasku, a Emin večeras u Baraž. Može, to ti je jasno. Da. Može. Ajde, ništa, vidimo se, hvala za sad. Ko treba nek odmori, ko treba nek ode ispred to tema, a mi prelazimo dalje sa muzikom. Ženski takmičarski par je na redu. Pozdravimo takmičarku Olju Babić iz Bratunca. Iz Bosne i Hercegovine ona ima samo 18 godina, predstavit će se sa popom. Takve pesme nam je pripremila, a vidit ćemo ko će biti njena protivnica. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Brojevi koji su preostali su 4, 6 i 8. Izvoli. Redni broj 8. Tamo je Sofija Đekić iz Smedereva, 19 godina. Dobro, dakle, kada vidimo nekako godinice, tu ste sličnog uzrasta, što je fenomenalno, ali će nam se zato Sofija predstaviti sa narodnim pesmama. Izvoli. Dakle, uživamo malo u popu, a onda u narodnoj muzici. Sve najbolje, devojke. Olja Babić iz Bratunca ima 18 godina. Tu su joj stric, strina i drugarica. Dobrodošli. To naprosto desi se, s tim i ne boriš se, i neću da kajem se, zato što volim te. I molim se ja, i molit ću se, a za sebe ne. Lepo peva. Ja volim svoj greh, čisto moga je. Taj greh voli me, što mi ostaje. I neka sam trn u oku za sve, mene greh ime je.
lepo peva. I kad sam negde daleko, sebi se vraćam ja. Od srca dalje ne mogu, rođena da budem ja. Bravo, bravo Olja, za početak prvi put, dobro, malo izgubljeni ovde pratnja. Idemo dalje, Mundramja, aha, tradicional, Sofija Đekić, mama, brat i drugarica, dobrodošli. Je, znate vi ovo što znači Mundramja? Pa ne znam, ja vas pitam što znači, ne znate li vi? Sofija zna. Ona zna. Ajde, čujemo kako zvuči to. Mundramja, zavodila je Sofija ovu scenu, nekako se osjeća već u domaćinu, lagano. Šta kaže, da se sviđa? Sviđa joj se. I mnogo bi više još, jel? Jes. Ona bi isto kao Privićka, da puni arene. Što da ne? Što da ne? Šta sami ti imi džepove? Zašto da ne? A gde ima za džep? Ima i za druga, jel tako? Ajde, čujemo dalje. Šukrovi je to. Dobro, hvala Sofija i Smedereva se ponovno prebacujemo za Bratunac u Bosni i Hercegovini, Olja Babić. Oni su blizu tu po godinama, Sofija ima 19, Olja ima 18. I slušamo pesmu Jelene Tomašević, Vertigo. Pozovi je i kaži da ti noćas preko treba, reci joj. Da od propali žena ni žrtava nema hleba. Vređaj me baš kao da znaš da sve što radiš uradila sam. Udri mi na jad da ti bude lakše dok te ona po ramenu tapše. Izabrala dve Kragujevčanke, Marija i Jelenica Kragujevčanke, školske godine, jedna za drugom, obe u novembru rođene, jedna jedne, druga druge, ne sam da kažem koji, pa su dame, ja znam. Nije kuća samo da od kiše sakrije, nije ljubav ako nije u tvoje. Tvoje laži poznate stvari, ćutala bih, al u tragovima srce mi krvari.
Bolja bila je to njena druga pesma. Ponovo odlazimo do Smedereva. Kažem, tu su slični godina i Olja i Sofija, a tebe nema. Kako nema? A tebe nema, Zorica Brunsik. Kako vam se sviđa ovdje kod mene? Malo mi fali stolova, ovdje stolica. I nešto na čačkalicu. Jel tako? Kafu imam, kaficu imam. Ali mi fali... E, da se nešto. Ajde slušamo malo nju. Ponovo ste su. Sjećam ko da juče beše, kad si mi maslačke stavlja u kose. I sve je isto kao nekad davno, zelene polja listaju breze i pehar se u prosvat sprema, a tebe nema. Tebe nema, a tebe nema, a tebe nema. Ja njena muzika, Miligram se raduje, on kao uvijek na rođendanu, stalno tapše, danas nam je divan dan. A ovaj, ona, to muzika koja nam više voli. Tradicionalno, narodno, zabavno, šta? Voli, voli sve. Sve. I sve je isto kao nekad davno. Zelene polja listaju breze i behar se u prosvat sprema. A tebe nema, a tebe nema, a tebe nema. Fino, Sanja, šta kažeš? Ogroman aplauz za ove dve, kao što rekoh, i te kako mlade devojke. Evo, ja jedva čekam da vas malo čujem kako i govorite, zato i insistiram na tome da se vi same predstavite. Izvoli. Dobro večer svima, ja sam Olja Babić, imam 18 godina i dolazim iz Bratunca. Dobro, tvoje lice nam je nešto poznato, jel imaš iskustva sa takmičenjem, iako si večeras u ulozi izazivača? Pa, iskreno, ovdje generalno na Zvijezdama Granda nisam nikada bila. Bila sam na nekim novim klinicima prije 7 godina. Aha, otuda prepoznatljivost. Posle toga sam bila na Zvijezda možeš biti ti. Gdje sam još bila? Dobro, znači imaš iskustva? Pa, imam. Bar takmičarskog. Da, otprilike nešto. Dobro, hvala ti. Evo da čujemo i devojku sa pozicije 2 koja je već izabrana, ali hajde da ponovimo. Ko si, odakle si? Ja sam Sofija Đekić, dolazim iz Smedereva, imam 19 godina, a moj mentor je Mili. Prom. Lepo, devojke, eto, mislim da ćemo žiriju još dati malo vremena da razmisle, pa ćemo da odemo do backstage-a ako nemate ništa protiv, a vi dobro porazmislite. Vojo? Da. E, kako si mi? Evo, dobro, vodim emisiju, ovdje sam u sobi sa prijateljima, dobro, sa familijom. Dobro, meze, tu, aperitiv. Nemam, ne, to sam baš se žalio. Sve imam ovdje, ali meza nema. Viš. Imam kaficu, imam palitanke, imam prijatelje. Stric, je li tako? Da. To je stric Sofije. Oljin. Oljin, pardon, da, Olja Babić, stric Trina i drugarica. Kako ste putovali? Super. Kako vam se sviđa ovdje? Novim autoputom, stigli super, divno. Stvarno, svaka čast, divno. E, sada vidimo ovdje s ove strane, imamo dakle ekipu iz Smedereva, je li tako? Mama, brat i drugarica, je li tako? Kako ste vi, da li imate tremu? Pomalo, nije strašno. Da. Nije strašno. A šta znači ova mndram ja? Mndram ja. Mndram ja. Što je lipa, plava devojka. Mndram ja, aha, dobro, pitam. Ne znam, ne znam ko je vlaški. Pa ne peva mama Vojo, nego peva čerka Ljupita. Pa možda zna mama šta čerka peva, pa zato pitam. Draga moja, lepotice moja. Lepotice moja, dobro, hvala. Evo, čuli smo odgovor, hvala. Bravo. Da, da, super, idemo, glasamo, 3, 4, sad. 4-3 za Sofiju Đekić, upravo devojka iz Smedereva koja je završila pevanje, ali to je samo jedan glas prednosti, tako da znamo šta obično tada biva, ali ne mora da se dogodi i večeras.
Saša, kako ćemo? Evo ga, krećemo od Svetlane, izvoli. Pa meni su odlične bile obe, da se ne lažemo. Pošto moramo za jednu da glasamo, prevagnula je da glasam za dvojku, za kandidatkinju broj 2, ali Lutko moja, ti si je odlično otpevala. Zaista. Hvala puno. I baš mi je prijalo kako si pevala i ovaj, odlično. Što se kandidatkinju broj 2 tiče, izborila si se s pesmama, imaš glas stvarno i čestitke i jedno i drugoj. Dobro. Da čujem Anu. Olja Babić iz Bratunca, dobro je, dobro. Mislim, ti si zabavnjak po vokaciji, to treba i dalje da pevaš. Nedostaje još možda iskustva, možda da se baviš ovim poslom. A što se Sofije Đekić tiče, jako lepo to. Može da bude još bolje samo kad bi obratila pažnju na ritam zapravo. Da budeš na keca tamo gde treba, da kasniš tamo gde treba. To, na tome treba da poradiš. Slušaj uvek originale. Dobro. I ne izlazi iz toga. Da čujem šta kaže Mara. Zanimljiv par. Kandidatkinja broj 1 dobro peva. Dobro peva. Za svoje godine mislim da to može i dosta bolje, ali onako jedan lep temelj postoji. Kandidatkinja broj 2, svidela mi se kako je pevala prvu pesmu. Druga mi se pesma nije dopala. Bilo ti je visoko, bilo ti je teško i samo za tebe imam, draga Sofija, jednu molbicu. Molim te, imaš samo 19 godina. Tako i izgledaj. Molim te. To je nekako mi je preozbiljno. Izgledaš kao da imaš daleko više godina. Dobro, čujemo Sanca. Je. Prva kandidatkinja, perfektna. Ja sam bio u dilemi, ajde da vidim ili iskače na narodnjake. Verovatno je, volio bi on da se bavi tom muzikom, ali okej. Verovatno se prosvetlio. Bravo, boja glasa, intonativna sigurnost, tempo. To je u drugoj pjesma je uvijek problematična, ali super. Druga kandidatkinja, ima li vremena? Ima. Druga kandidatkinja, prva pjesma Mrdam ja. Mrdaš ti. Ne mrdaš, nego mrdam ja. Nema vremena, Snežana, izvoli. Iako mi je bliži repertoar kandidatkinje broj 2, dala sam prednost kandidatkinji broj 1, je stvarno bila i čvršća i pevala je bez greške, ali apsolutno bez greške. Kandidatkinji broj 2, u drugoj pesmi sam našla niz grešaka, na primer, ušunjavaš se na početku, ponovo se sunce, umjesto da gađaš taj ton, pa onda i u refrenu i tako dalje. Pretežak repertoar, a inače si dobra pevačica. Hvala vam puno. Da čujem Đolita. Ovako, kandidatkinja broj 1 i kandidatkinja broj 2 u drugoj pesmi ste bile intonativno i što se dinamike tiče vrlo problematične. Za razliku od kandidatkinje broj 2, kandidatkinje broj 1, fali ti više ataka, više vere u sebe na tim krajnjim tonovima. Ne vuci se unazad, idi napred i tuci. Iz tog razloga sam glasao, jer smatram da ti treba dati šansu i želeo bih te u mom timu. Hvala mnogo. I sad na kraju, naravno, da čujemo Violetu. I molim te, ne pali mi tu sviralicu dok ne završim. Znači, please. I imaš još 20 sekund. Predstav. Pevački ste bile... Što se kaže, mrndam... Tu, podjednake. Zašto sam se odlučila za dvojku? Upravo zbog te pesme Mrndam ja, koju u ovom takmičenju nisam do sada čula da je neko pevao tu pesmu. Ja inače volim rumunske ili ti vlaške pesme. I mislim da si ti po tome specifična, jer ti govoriš taj jezik. Ne. A ne? Odlično je otpevala prvu pesmu. Ok, dobro. Znači, pevam je i ja i to je dobro. Ja sam mislila da i pričaš na jezik. Pevaš pesmu Mrdam ja. Da. Tako da, znači, mislila sam da ćeš nastaviti sa tim repertoarom, što je bilo jako interesantno. Hvala lepo. A da čujemo... E, sad imamo ovde situaciju. Ili da izjednačim na 4-4. Da. Ko što hoćeš. Ili da pustim... Pobednicu. Sofiju odmah. Nemoj, majke, ti ne znamo šta će glasiti. Nemoj da nas iznenadi. A upalite nas! Neka Mili bira. Nemoj da nas iznenadiš, molim te. Nemoj da bude nešto neočekivano. Stvarno, nemoj. Mrdaj, mrdaj. Mrdam ja. Mogu li ideš nešto? Ne moraš. Ne glasaš. Ajde jednom preko... Ajde, Saša. Tako. Ja mislim da je ovo pošteno da bude 4-4. Thank you.
Pa onda je sad sve u Milijevim rukama, kako gotovo zvučalo. Daj da ubedimo Milije. Dobro, ja sam izjednačio Milije poništio zato što treba da stisne ili jedan ili dva. Jel sam ja na redu? Nisi još. Brda mi je. E, sad si. 26, 25, 24, 23, 22. Ja moram da kažem, kad imam broj jedan, jako tačno, lepo i stvarno imaš puno potencijala, ali ja sam tom mrdam mnogo bliži po repertuaru i rumunskoj muzici. Tako da kako ja biram... se bliži ti rumunskoj muzici? Sofija dosta ne dakle, ne Sofija Đekić ostaje u timu kod Milija, slušamo i gledamo sigurno u narednom krugu, a isto tako bliži, bi od srca voleli bi da čujemo i Olju. Ja mislim da je tebi ovde mesto, ne znam gde drugo, ako ne u Zvezdama Granda. Prema tome, samo hrabro u baražu. I hvala mnogo. I jedno čekam da čujemo i tvoj narodni nastup. Hvala uživale mnogo. Smo. Toliko mlade, lepe, vesele, tako profesionalne, umerene, odmerene. Zaista bih vas još mnogo hvalila, ali to zaslužujete. Tako da uživajte, ovo je vaše veče, definitivno. Izvolite, slobodne ste. Možete da zauzmete svoje pozicije, bar što se Sofije tiče, da se vrati na totem, na onom broju na kom je bila, jer je učvrstila svoju poziciju, a mi idemo sada na naredni takmičarski par. Peti takmičarski par, da vidimo ko se krije tamo iza scene i koga ćemo ugledati za koji trenutak. Sa nama je Antonio Ramčevski iz Niša. Još jedno mlado lice, samo 18 godina. Želimo ti mnogo sreće večeras. Hvala. Preostali brojevi su 1 i 5. Izvolim. Dakle, broj 1. A na poziciji 1, Mirza Pandur iz Sarajeva. Dečko koji se bar do sada sjajno pokazao u takmičenju. Vidjet ćemo kako će to biti večeras. Naravno, mnogo sreće i tebi. To je mikrofon za tebe. Pozicija 2. Kog mentora zovemo, Mirza, da te podrži? Gospođu Anu Bekutu. Ana dolazi na poziciju pored Saše i počinje nadmetanje. Na scenu na mestu broj 1 nastupa Antonije Ramčevski. Kako izgleda na toj sceni najbolje zna njegov brat Nejas. Neki Ramčevski bio nam je ovde u takmičenju. Evo sad gde si ti stao nastavlja. On je mlađi, ima 18 godina, tako? Da. Suze moje majke. Prva pesma je Emirka Bibović. Jesi mu ti nešto pomagao? Naravno, zajedno smo vežbali. Znači, vežbali, da vidimo da će se to primetiti. Suze moje majke, neka Bog ne dozvoli, tugu nek u osmeh pretvori. Suze moje majke, moj su bol u grudima, sve mi svoje pružila, da si mi živa, zdrava, majko ti, za sina svog, nemoj se brinuti. To treba, da. Sad, ne znam da si mu rekao kako je da se ponaša, šta da radi, gde da gleda, kako da drži glavu, telo, da li da gleda publiku ili u žiri, kako da se skoncentriše na rita, melodiju. Da si mi živa, zdrava, majku ti, za sina svog, nemoj se brinuti. Malo Snežana i Ceca daju podršku. Čuli smo momka iz Niša, Antonija Ramčevskog, a sada idemo malo do Sarajeva. Momak koga ste imali prilike da upoznate na početku ove godine takmičenja, Mirza Pandur iz Sarajeva, 26 godina ima. U timu je, kao što možete vidjeti, kod Ane Bekute, koja sedi pored Saše,
Ceca hvata ritama, ovde je Mirzin drugar. Dobrodošao. Bolje vas našao. Kad me budu igrale sjene i kad voda ko zna koji put razbije stjene i kad sve što je neka bilo važno više ne bude i kad te neke grube ruke snažno isto probude te noći kad me leci na vrate po mene da me opet vrate natrag u bijele pelene i kad rasplete neko se drugo ti sjedneš u krilo ja ni tad neću ništa protiv tebe neću glupo bilo kada jednom bude ko snijeg ptica bijela ne reci nikom da si me srela a kamo li voljela kada jednom duša moja odleti od tijela ne reci nikom da si me žedna preko vode prevela preko vode prevela. Da, pesma Ptico bijela, Dino Merlin. Prva pesma koju nam je izveo Mirza Pandur iz Sarajeva. Hvala Mirza. Idemo ponovo malo do Niša. Antonije Rančevski, kao što je rekao neki, kako smo ga zvali ovde takmičenju, došao si do, beše? Do finala. Do finala. Teško bilo, a? Mnogo. A šta je ovo sad ova druga pesma? To Šaban, a? Šaban. Sam za stolom jedan čovjek sedi. Težak repertoar izabra za prvi put. Sam za stolom jedan čovjek sedi. Obavijen maglom dima. Sa suzama u očima. S jednom ženom plače, ne zna tugu da sakrije. Ljubio je, patio je, ali voljen bio nije. Ljubio je, patio je, ali voljen bio nije. Ili Toni, kako god, sve jedno. Idemo ponovo do Sarajeva. Mirza Pandur izabrao je za drugu pesmu Saša Kovačevića Noć do poodne. Evo ga, Mirza se raduje. Evo, njegov drugar ga najbolje zna. Jer to rado života? Naravno, verujte mi, jesu. Dobro, fine reakcije, komentare, kritike je dobio od kad se pojavio ove godine. I sada... Duša je to, jedno. Ja tako? Da je duša prava. Da li ti se dopada, kako ljubav propada, takav neću biti nikada. Nisi kriva, nisam kriv, ovih dana jedva živ, ipak ništa ti ne govorim. Okreće se sad, sve se vraća unazad, a ja dobro znam gde smo bili mi. Ja lucam ako dozvolim, da vreme gubim dok si s njim. Zato ovih dana neću biti tu. Čekaj malo, bit ću do broja, jer ti si me naučila da se snalazim u međuvremenu. Sipaj mi sve sem vode, pa nek mi pamet ode
i dobro bi mi došla neka nova, čak i loša, jer nemam bolje žene od zaboravljene. Ja zato bit ću ovde opet celu noć do pode. Dobro, fine reakcije, šta kažu Sarajlije? Nastupa, mislim, nećemo reklamirati klubove i mjesta gdje on peva, ali sigurno da dobra atmosfera, tako? Mjesta gdje imaju duš. Je to? To je to. A tamo gdje on, tu je duša 100%. Ha! Mi znam posljedno. Jako! Sipaj mi sve se vode, pa nek mi pamet ode. I dobro bi mi došla neka nova, čak i loša. Jer nemam bolje žene od zaboravljene. Ja zato bit ću ovde opet celu noć od vode. Hvala! Hvala, hvala. Evo malo i koncertne atmosfere, zašto da ne, Mirza, jel da? Da malo osjetimo i taj vibe. Bravo. Ali pozdravimo prvo našeg mladog izazivača. Dobro nam došao, predstavi se. Hvala, bolje vas našao. Ja sam Antonio Romčevski iz Niša, imam 18 godina. I kako je to pevati o neuzvraćenoj ljubavi sa samo 18 godina? Mislim na ovu drugu numeru. Ide ti to za rukom, jel da? Pa, ide. Osjećaš? Osjećam. Osjećaš? Bravo, tako je delovalo. Ne znam kako je u praksi, ali nas si možda i malo prevario. Bravo. Što se tiče Mirze, Mirza Pandur, dobro je, a? Mene je dečko razbija. Ne jel znam jest? Kako sam pjeva. Da. Znači, možemo dobro, malo da razmjerimo mišljenje. Dobro, idemo mi u backstage da ne nastavljamo dalje, pošto imam, yes. Vidim tamo neko, yes, poznato lice. Yes. Yes. To sam ja. Tvoj. Hvala ti, Sale. Ne, ti, bre. Ne, a ne. Nego, evo ga, neki. Ne. Dobro. Ste vi braća? Jeste vi? Jesmo rođeno. I ste mnogo godina zajedno, pa već ličite. Po babine linije. Dobro, ne, neki rančarski rođena, da. Ovaj, ti si finalista iz sezone 2022-23. Da. Kako je bilo u finalu? Teško? Teško, ali super. Sviki si lepo radio? Da, da, da. Jesi sad pomogao nešto bratu oko nastupa? Naravno, zajedno smo sve spremali. Šta si mu pomagao, oko foraš, kako, šta da radi? Pa uglavnom, oko tehnike, eto. I da, rekao sam mu da bude svoj. Da bude svoj. Dobro, i ovdje je drugar Mirzin. Dobrodošli. Bolje vas našao. Kako vam je ovdje? Vrhunski uvijek. Jel' tako? Da. Hvala lepo. Eto. E pa lepo. Baš ste nas obradovali sa gostom iz backstage-a. A šta, ostalo nam je da glasamo. 3-4 sat. Jedinica, tela sam da kažem jednoglasno, ali 6-1. Tako da, Antonio Ramkevski iz Niša ovoga trenutka dobija svog mentora, to je Ana Bekuta, i ostaje sigurno u takmičenju, bar do narednog kola. Može? Pa ti si po to i došao, ja bih tako rekla. Dobro, bravo. E, pevao je u Nišu na audiciji, stvarno. Žao mi što nisi pevao, ono, Darka Lazića si pevao na audiciji, stvarno. To si otpevao, svaka ti čast. Za sljedeće kolo. Što si tako uspavan? Šta ti je? Jesi se uplašio? Ispresecao se. Ne, nisam. Nije. Pa 18 godina. Tamo si mlad, da. Dobro, Marija, ajmo. Idemo prvo. Ja sam se prva javila. Ko? Kandidat broj 1. Ne, ne, pošto je samo kandidat broj 2 dobio jedan glas od Marije. Samo da čujemo. Kandidat broj 1, Antonio. Strašno pevaš za svoje godine. Ja apelujem samo jednu... Ima tu puno tehničkih grešaka. Puno. Ali te molim da sa Anom radiš i da je slušaš i da sve to tokom takmičenja ispraviš. Ok? Srećno. Dugo nisam čula da neko ovako zanimljivo peva sa ovolicno godina. Kandidat broj 2. Mirza, to što je on tebe, što si sam rekao, razbio. To je manje važno. Manje, ono što je važno je da si u ovom trenutku ti bez mentora, a to u stvari znači da ću ja učiniti sve što mogu i sve što znam i sve što umem, da ti završiš kod mene. Dobro, da završiš kod mene. Ja namestim da dođeš kod mene. Ajde, Svetlana, izvolite. Da prevede. Ali si vidjela koliko sam je pustio? Da, da. Pustio. A Svetlanu neću pustiti. Evo, ajde. Ne, ja sam htjela da kažem da je kandidat broj 1 fantastičan, odličan, drago mi je što si kod Bekute, jer ja merkam Pandura da dođe kod mene. To
ćemo da vidimo. Dve prijave, idemo dalje. Hey, pangu, ja sam samo iskrena. Znači, ja želim njega u svom timu. Nema Hoće ništa ga i Mara. Nema ništa Zato, toga. Vidjet ćemo kako se karte promešaju. To se nikad ne zna. Tako je, Svetlana, da. Tako je. Važno da te svi hoće. Tako da ti si da, na super, da ja super, super poziciji. Što ne bi birao, pa ti trebaš da biraš. Ne možeš da biraš. Ti birat će se na drugi način. Violeta, izvoli. Ja hoću da kažem da mi je mnogo žao što Antonio nije kod mene. Vidiš ti to sad. Zato što je i Nejas bio kod mene, oni su divni, fenomenalan, da kažemo, potencijal. Brat ti je pevačina ozbiljna, mislim da si ti drugi neki stil, ali takođe dobar isto koliko i on. A za Pandura ćemo da se borimo. Eto. Treća prijava, znači da, idemo dalje. Da, treća prijava. Da, malo me sti, za sad. Ne treba te bude stid, nego da se raduješ. Stid? Šta, zbog čega? Pa ne, ovo treći komentar, ja ne volim da se iko bori oko mene. Što? Meni je jedno ne, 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 on je Pandur, navikao je on da hapsi, a ne da hapse njega, to je to. Tako je, to je to. Nastavi, Đole. Pa ja neću sigurno te hapsim jer je nedopustivo te neke stvari koje sam večeras čuo od tebe, ti si u prošlom kolu bio mnogo bolji, to ću da ostavim Bosancu da priča, kandidat broj 1, kao što Mara reče, meni je bilo radovanje da te slušam, ali možda, pa sad logično zbog godina, možda mi više emocija ima tvoj burazer od tebe, s obzirom na tvoje godine, ali mislim, da ali mislim da tehnički si ono kao jači, ali... Dobro, Snežana, izvolite. Pa ne treba ih porediti, svako za sebe. Tako, dobri su obojica. Tako. Kandidat broj 1, sa svojim mlađanim godinama, onu prvu pesmu si stvarno, što bi mi rekli, odvalio. Svaka ti čast. O drugoj već možemo da pričamo, bilo je nekih grešaka, ali prva je bila savršena. Čestitam ti. I sigurna sam da ćeš sa mnom lepo raditi. Ti si standardno dobar, standardno isti. Evo imaš ovde, bore se za tebe, uživaj. Hvala se, žena. Dobro, mili. Antonio, fantastično jedno iznenađenje. Ogroman potencijal. Samo bih te zamolio da što pre dođeš do te svoje slobode na bini. Da se vidi da jednostavno stage nije tebi stran. Kad to dođe... Jednostavno, ja mislim da si ti fantastičan, fantastičan. Kad ja samo, ovo što je Marija rekla, Anu, Anu, sad slušaj, to ti je sve. Kaži to Čačak. I, šta si rekao? Kaži Čačak. Čačak. Dobro, Bosanac, soli. Ali pre, Bosanac, još ti ne merim vreme. Antonio, daj nas mese. Jeste, smejao se malo tokom pevanja. Pa sramota ga, stidi. Posebno dok je nije zapevao, sad si možda bio najnasmejan. On se stidi, generalno. E, a sad se stvarno nasmej. Aj, Boski. Pa, prvi kandidat je odličan. Ne more biti bolji. Ti samo ko dane da naučiš da se pokloniš i bit će sve u redu. Ja ti kažem, ne mijenjaj ništa, to je to. Za Pandura bih samo rekao jednu stvar, da ti Popoviću ne ruši svoj kredibilitet, ne zna se će li on proći. Ako se ovako određuje da će on proći, naravno. Pandur, bio si loš, ne moreš biti loši. Pa nije. Kroz zube, van ritma, visinu ni jednu. I jedinu si onako malo mi je, ko bi va igrao i ostalo, i bio si malo prepotentan, prolazi publika moja, svi moji. Nos. Ne i nos, što kaže Đorđe, šta ti jesi, imaš li ovaj nešto? Dobro, da čuje malo šta će kažeti. A nije, prva pesma ti je dobro bila, druga nije dobro. Pogrešan izbor druge pesme, mi još uvek, kao što se to zna, ne sarađujemo, ne radimo s kandidatima. Tako je, ne radimo sa njima, tako da ja da sam čula da pevaš ovu drugu, ne bih ti dozvolila. Moja greša što se nisam javio, izvini. Ali trebalo je stvarno nekako da mi se javiš. Dobro, nema veze, ja verujem da ćeš ti proći, da ćeš opet biti kod mene. Džaba što priča Svetlana, džaba što priča Marija. Ja bih volela da ostaneš naravno u mom jatu, ako to propozicije budu dozvoljavale. Antonio, svaka čast, divno si pevao. Bosanac ima svoju Antoniju, ja imam mog Antonija. Bravo za to. To je to, Sanja. Prelepo. Uživali smo. Antonio, imaš nešto da dodaš možda za kraj?
Pa ne bi. Ok, idi, uživaj, ovo je tvoje veče, prošao si i mislim da će to sve biti u odličnom pravcu kad si ti u pitanju. Mirza Baraž, malo strpljenja pa se vidimo ponovno. Samo polako. Aj, samo polako, može. Samo polako, kažemo i devojkama koji će za koji trenutak ušetati u naš studio da vidimo o kome se radi. Sada sledi ženski takmičarski par, a izazivač koji će nastupiti pod rednim brojem 1 je Vanja Jovanović iz Banatskog Karlovca. Ima samo 22 godine, nešto su nam se zaređali i tekako mladi takmičari, mi se radujemo što je to tako. A ona će imati priliku sada da izabere svoju protivnicu ili duelistkinju, da vidimo s ove strane broj 4 i sa ove 6, pa izvoli. 6, pod rednim brojem 6, Snežana Kačar iz Stare Pazove. Snežana je ovde već domaća, tako da verujem da zna šta joj je činiti, ali svakako ćemo prvo dati prednost tebi. Ti možeš da odeš na poziciju 1. A što se tiče mentora, Kačar, koga zovemo da te podržava? Snežanu Đurišić. Snežanu, tako je. Ništa, devojke, uživajte i mnogo sreće u takmičenju. Hvala puno. Hvala puno. Idemo dalje. Čuli ste Vanju Jovanović, ona izabrala Snežanu. Ovde pored mene je Vanjin tata, dobrodošli. Kako ste? Znači, odlično. Poželi sreću drugima, ali pre svega sebi. Lepa brena i slatki greh, prva pesma. Tako, tako. Vanja završila višu medicinsku školu, radi u institutu Dedilje i rešila je da peva. Ajde da čujemo kako to radi. Iz Banatskog Karlovca odlazimo za Staru Pazovu. Tu su Snežanin rođeni brat, rođena sestra i rođena kuma. Dugo te dugo očekujem. Nada Obrić. Dugo te dugo očekujem, dugo te dugo ne milujem, dugo te nema u zagrljaju moj. Dugo te dugo očekujem, dugo te dugo ne milujem, u zelu čekam da čujem korak tvoj. Pa kaže! Noć je ostala. Složili ko apoteci? Da. Čekaj, Snežana, najstarija 24. Da. Tebi danas rođendan srećan 22, a ti u sredini 23. A kuma za sebe. Posebna priča.
ostala za nama ti. Snežana, hvala i Stare Pazove se ponovo prebacujemo do Banatskog Karlovca. I Vanja Jovanović koja debituje na ovoj sceni peva pesmu Bivši dragi Aleksandar Radović. Nešto sasvim drugačije od one prve pesme. Očigledno je rešila da malo promeša stilove i žanrove da bi je možda negde više ili bolje primetili, ali treba uzeti zaista sve u obzir. Moj bivši dragi, samo za tebe ovu pesmu pišem. Od kada te nema, konačno mogu slobodno da dišem. Znao si reći da ne umem sama, da si mnogo bolji. Od kada me nemaš, konačno može biti ti po volji sve. Moj bivši dragi anđeo nikad nisam bila, mada zbog tebe sam bela, stavila krila spremna da se nadam. Da značiš da ceniš to što se trudim da ti bude bolja. Al ništa od toga, toliko ljubavi bez izazova. Moj dragi, bivši dragi, više te ne molim. Kad čujem za tebe, skoro me ništa i ne zavolim. Al dobro pamtim reći sve, kad priznam da me ne voliš dobre i srce gleda noć, nema te godine. Dobro, hvala. Hvala, hvala Vanja. Sad ponovo Snežana Kačar. A tebe nema. Kako te nema kad te ima? Branka, jel? Da, ide sa drugi ritam. Tebe traže oči moje, mira nemaju. Poželele oči moje da te gledaju. Tebe traže oči moje, mira nemaju. Poželele oči moje da te gledaju. A tebe nema, a tebe nema, a tebe nema ljubav da ti dam. A tebe nema, a tebe nema, a tebe nema ljubav da ti dam. Tebe traže usne moje, poželele usne moje da te poljube. Tebe traže usne moje, nadu ne gube. Poželele usne moje da te poljube. A tebe nema, a tebe nema, a tebe nema ljubav da ti dam. A tebe nema, a tebe nema, a tebe nema ljubav da ti dam. Hey! Dobro, veselo. Ona devojka već peva, nastupa. Znamo je, videli smo je ranije, ali tako? I sad je ovo ipak jedna malo drugačija slika u odnosu na ona prva pojavljivanja koja su bila. Tebe traže ruke moje čežnjom gorele, poželele ruke moje da te zagrle. Tebe traže ruke moje čežnjom gorele, poželele ruke moje da te zagrle. A tebe nema, a tebe nema, a tebe nema ljubav da ti dam. A tebe nema, a tebe nema, a tebe nema ljubav da ti dam. Tebe traži telo moje, baš ne miruje, poželelo telo moje da se miluje. Tebe traži telo moje, baš ne miruje, poželelo telo moje da se miluje. A tebe nema, a tebe nema, a tebe nema ljubav da ti dam. A tebe nema, a tebe nema, a tebe nema da ti dam. Ima zato sanje. Bile su to Vanja Jovanović iz Banatskog Karlovca na poziciji 1 u ulozi izazivača. Još jednom dobroveče, dobrodošla. Dobroveče.
I Snežana Kačar iz Stare Pazove upravo završila se izvođenjem pesme u timu Snežane Đurišić. Dobrodošla i ti. Bolje vas našla, dobroveče svima. Je li imate pratnju u backstage-u? Je li tu podrška? Imamo tu. Imamo. Hoćemo do njih, može? Može. Ajde. E, tu smo, dakle, pratnje jeste. Pored mene, Vanjin tata, dobroveče. Dobroveče. Kako ste vi? Odlično, nikad bolje. Nikad bolje. Ćerka medicinska sestra? Ćerka medicinska sestra ove godine je diplomirala sa desetkom na Višoj medicinskoj školi u Zemunu i zaposlila se u istom danu u Institutu za kardiovaskularne bolesti Dedinje. Eto, ako nekom treba... Svaka čast. Ako nekom treba, ne daj Bože, Dedinje. Eto, pa, ne daj. Da, da, daleko bilo. E, ovde je sada pratnja Snežane. Tebi danas rođendan. Jeste. Ti si najmlađi. Ja sam treći. Ti si treći. Tako je. Pa je onda ona druga. Tako je. A Snežana je najstarija. Da. Je li tako? I kuma. Kuma. Da, eto. Oni su tu u pratnji Snežane. Pa baš lepo, svi ličite. Da. Da, bravo. Odlično, ništa. Sa, neko... molim. Pa je radiš? Molim? Je li radiš? Tu je, tu je. Tu sam. Dobro, dobro. Tu sam, nego Sanja malo vidi. Jeste. Pa dobro, možeš ti sa Sanjom ne pričaš, ne moraš samo sa mnom. Vojo, do, da. Vojo došlo pa naših pet minuta. Je, konačno. Tako je, Sanja, samo ti drži kako treba. To je to. Dobro, glasamo 3, 4 sata. Ja ne znam za koga da glasam. 4-3 u korist jedinice izazivača, a to je Vanja Jovanović. Hvala, dakle, blago prednost imaš u odnosu na Snežanu. Da li će to tako ostati ili će doći do izjednačenja? Šenja, vidjet ćemo, ajde sad, da li ćemo prvo to da uradimo ili da pitamo žiri? Ili će Saša da se izjasni? Ajde, hoći ti Maru prvo. Mogu ja, evo. Ajde. Može, evo. Ja sam morala da dam glas kandidatkinje broj 1. Pevala je tačnije, ima zdraviji vokal, sve to zvuči dosta tačnije. Kandidatkinja broj 2, bez obzira ima koliko ona bila simpatična, draga, redovni kandidat, šta god, ja ovo ne mogu više da tolerišem, jer ti si iz kruga u krug ista, pa si malo gora, pa si malo bolja, pa si opet loše. Znači, nikako da se nešto dogodi, ovo je treća runda ili četvrta. Sorry, sorry. Dobro. Hvala, hvala. Da čujem šta kaže Bosanac, izvoli Boske. Pa ja sam glasao apetitli za broj 1, jer ja sam bio operisan pre 5 godina na kardiovaskularnom... bolnici Dedinje i kod gospodina Bojića, tamo i mog doktora koji me operisao Mićovića. Eto, čula je, čula je, Tasića i pozdravljam. Prema tome, valja meni ponovo doći tamo, pa da, ja tebi glas i pozdravljam gospodina Bojića i sve ostale. Šala, na stranu, ovo je istina. Bila si bolja, tačnija, zdravije zvučiš, dok gospođica ili gospođa Kačar, ona je malo umorna, malo je to improvizacije više Svetlana, nego što bi trebalo da bude i ja ti kažem, nećeš tako lako, ako lako nastaviš nije dobro. Sedi u bradu da priča, da ko me pozdravi bolnicu i sve tako lako, onako. Što se mene tiče, jako teška odluka, zaista. Ti si bila sjajna večeras. Hvala vam puno. Sjajna i jako mi se sviđa kako pevaš. To će, ako prođe, mislim, ne znam šta će se desiti, koga će Sneža uzeti, ali ako prođeš Baraš, ja ti želim da dobiješ mentora i da još to usavršiš. Što se kandidatkinje broj 2 tiče, na tebe smo navikli, ti imaš tu mnogo lepo energiju, veselu, umeš da podigneš publiku, što se naravno od pevača i zahteva, tako da sam tebi dala blagu prednost. Hvala puno, Cecu. Tebi sam dao 10 sekundi više, hvala. Mili, izvoli. Protekcije. Kandidat broj 1 ima tu stvarno potencijala, ima, ali se osjeća ta jednostavno neka nesigurnost i mislim da taj odabir pesama treba da bude takav da se pokaže taj tvoj glas u punom svetlu. Ove pesme na momente se dešavalo, ostalo nije. Snežana, sve imaš i već godinama sve imaš, samo i glas, ali treba da se kontroliše. Čim to uspeš, ti si gotov pevač, gotov proizvod, vrhunski. Dobro. Violeta? E, i meni ćeš sva 10 sekundi više. Može, dogovorili smo se. Vanja, ti kad pustiš glas i kad se otvoriš, tebi ima baš i veliki potencijal. Samo što mislim da ne iskustvo i da ti treba da to nekako sve dovedeš u red, da radiš, da se formiraš, ali ti baš imaš onako kad se otvoriš ozbiljan glas. Ozbiljan glas. Dok, opredelila sam se samo u ovom momentu za Snežanu, jer je Snežana komercijalna, kako god sad mi pričali da li je pevačkinja na
sposobnost kolika je i to nećemo sada polemišemo, ali je jako komercijalna i večeras je to bilo sasvim korektno. Pitanje za kandidatkinju broj 1. Da li se baviš ovim poslom? Da li pevaš ili si amater? Amater, ne bavim se. Počela sam preno 3-4 meseca, ali... Učila si, nisi ni imala kad, je li tako? Da. Dobro. Ana? Ma, to se meni sviđa kod tebe, Vanja, što ti nesvesno umeš da pustiš taj glas i ne kalkulišeš, ne razmišljaš, puštaš emocijama da te vode. To je jedan veliki potencijal kod tebe, ja sam to prepoznala. Snežana, morala sam da glasam za... Izvini, ako... Naravno, tamo imam posla. Mislim, više je... Veći utisak si ostavila ti, Vanja, na mene, nego Snežana. Snežana, iskorači iz te svoje zone komfora, molim. Dobro, Đole, izvoli. Kandidatkinja broj 1, ti si jedan čudan i božanstven lik sa mene večeras. Potpuno nešto neuobičajeno u drugoj pesmi kad si pustila glas gore dok si pevala Aleksandru Radović pokazuje da ti možeš brutalno mnogo. I ja sam zbog toga glasao za tebe. Šta je sa glasom, kandidatkinja broj 2? Ne znam, ja generalno imam problem, super se pripremim i vežbam mnogo, ali kad izađem na scenu, evo bukvalno treba mi vode, ne mogu... To je bilo i prošli put, samo da te podsjetim. Znam, to je svaki put. Ti imaš taj faul sa sobom non stop. Ok, Sovrlić, Obrić... Brčko, Banović i sve to u redu. To je teorema. E sad ovde... Teorema. Ja imam jednu dilemu. Nije teorema. Ja bih pustio jedinicu, ali... Nisam se sa Snežanom uopšte sada konsultovao. Možda je repertoarski kandidatkinja broj 2 bliža Snežani, ali ja bih voleo, neka ona to odluči. Evo, neka bude 4-4, neka Snežana kaže šta želi. Dobro. Kakve muke. Što je fair? Ne znam šta bi rekla. Snežka, vidiš li kad ne slušaš? A šta vi radite, a? Pa i ne može da sluša ili ne možete da ih pripremate? U odabiru pesama. A, to je druga stvar. U odabiru pesama priča. Ja ću sa ovoga puta... Kaži, izvinjam se. Pa nisam se, ništa ja suprotstavljala. Miloš i ja smo se samo čuli oko izbora pesama. Prva pesma je... Ali sa mnom si se dopisivala, rekla sam ti nemoj da pevaš ovu drugu pesmu, jer nema šta tu da se peva. Tako je. Treba da... Zato sam rekao Sovrlić, Obrić, Brčko, Banović. Izvođač, original izvođač, Branka Sovrlić, ili tako beše? Da. Znači, ne mislim, ne pocenjujem ništa, ali to nije pesma za takmičenje. To ne mogu da ukapiram. Sneža kaže nisu, ona kaže jest. Ali dobro, ti si dobar pevač. Ja se za tebe ne bojim. I ja ću se ovoga puta opredeliti za kandidatkinju broj 1. Hvala vam puno. Vanja Jovanović svojim prvim nastupom već osvaja mentora i to Snežanu Đurišić. Pa bravo, Vanja, izgleda da te baš krenulo onako sa zaposlenjem, sa takmičenjem. Slabo sam na ime Vanja, slabo sam na to ime. Ima Marija nešto. A mene samo zanima, Snežana, Kačar i Đurišić, ti kažeš da ste se čule, a ti kažeš da se niste čule. Ne, dopisivale smo se. Dopisivale smo se samo za prvi krug. Posle sam se ja čula sa Milošem i prvu pesmu smo odabrali odmah, a... Oko druge je bilo. Znači, ja nisi joj rekla sad. Rekli smo da ne peva, ali ajde, nema veze. Sad to, ne brinem se ja za tebe. Kako si joj rekla? Ako prođeš u baražu i još jedno kolo, dobit ćeš nogu, možda odeš kod Cece. Da isteramo do kod Marije. Možda opet kod Snežane, to ćemo videti. Uglavnom, u svakom slučaju, kandidatkinja broj 1, znači, Vanja Jovanović, ideš kod... Oće me to ime Vanja. Da. Hvala vam još jednom. Ovo je sjajna odjava. Uživajte, devojke, to je to. Kačar, vidimo se u baražu. Hvala, mnogo sreće dalje. Mi bismo malo da pevamo, je li tako? Izazivač. Ja sam Fabijan Bajera, dolazim iz Podgorice, imam 20 godina. Hoćemo da pevamo? Hoćemo. Pa nego šta, da se takmičimo? Tako je. Bravo. Enise, kako si? Dobroveče. Dobroveče. Odlično, hvala Bogu. Ajmo još jednom tim tvojim glasom svima da kažemo. Odakle si? Ja dolazim iz Novog Pazara, imam 30 godina. Dobro, hvala. Hvala. Svako na svoju poziciju i možemo da počnemo s obzirom da vidim da je i Ceca udobno se smestila pored Popovića, tako da svi uslovi su se stekli. Idemo na muziku.
krećemo sa ovim parom, Fabijan Bajra, momak ima 20 godina, čuli ste i sami, dolazi nam iz Podgorice. Pored mene je Fabijan Ovujak, dobrodošli. Dobrodošli. E, idemo ponovo. To sve nije ponovo, je premijerno, što je prvi put. A se pesma zove ponovo. Da, da. Denis Ibrahimović. Isto kao pre, ponovo izgubio sam sve. Da ti nisam rekao, volim te, volim te. Voleo sam tebe, ko da imam srca dva. Ostavio sebe, da te podignem sa dna. Radio sam ono, što muškarci rade. Voleo sam tebe, svoju dušu prodao, ostavio sebe, da bih s tobom ostao. Radio sam ono, što muškarci Hvala, hvala Fabijane, iz Podgorice odlazimo za Novi Pazar. Enis Todić, nije ljubav stvar, ljubav je mnogo više. To zna i naš finalista Sever Čanković. Si dobro? Dobro, hvala Bogu. Evo drugari iz benda, prijatelji koji navijaju za Enisa. Prva pesma s kojom se predstavlja u Cecinom timu Enis. Više sreće drugi put. Kažeš mi to tako lako. Vidim da nam ne ide, a još kako moglo je. Iako odeš ti, nešto tvoje zna, tu će ostati. Nije ljubav stvar da bi ti je vratio. Gledaj, to sam samo ja, uvek sam te voleo. Nije ljubav stvar, pa da ne znam šta ću s njom. Želim ti sve najbolje, ova ljubav samo moje brodolo. Dobro, ti si prošao te muke Tantalove. Jesam, i u Pinkovim zvezdama, i u zvezdama Granda. Jesam, hvala Bogu. Dakle, sve si sakupio. Ne bi u njegovoj koži opet. Nije tvoja ljubav stvar, da bi ti je vratio. Gledaj, to sam samo ja, uvek sam te voleo. Nije moja ljubav stvar, pa da ne znam šta ću s njom. Želim ti sve najbolje, to moje brodolo. Idi samo, samo idi tamo, leti, pevaj, srce drugome daj. Al' znaj, da s Bogom nije kraj. Nije moja ljubav star, pa da ne znam šta ću s njom. Želim ti sve najbolje, ova ljubav samo moj. Stvar, ali nije lako. Idemo dalje iz Novog Pazara, se prebacujemo ponovo do Podgorice. Mladi Fabijan Bajra, ima 20 godina, kao što mi ovde piše, daću ti sve što treba. Tako je najavio pesmu Srećka Krečana. Dobro, volimo tu scenu, jel on to tako celog života, mislim, od malih nogu, a? Malih nogu. Voli da igra i da peva i to. Voli. Nema straha, nema blama. Nema. Nema tremena. Nema. Nema. Poludelo srce kad te vide, shvatio sam bez tebe ne ide. Igraš ti, igraj srce moje, svi gledaju oko tebe što je. Da li ima nade za nas dvoje? Daću ti sve što treba, voleću te do neba.
ti samo igraj, nek priča se gradom, si gledaju te rado. Daću ti svo bogatstvo, samo se popni na sto. Nek te ponese sad pesma ova, divilo mojih snova. Jel on vođe navijač? Nije. Ne, vidim da on ima baš ono, baš mu ga daje, onako ono, kao, a? Jesam. I igra on tako, tako i danje noć ono, jel? Da. Poludelo srce kad te vide, daću ti sve što treba. Ti samo igraj, nek priča se gradom, svi gledaju te rado. Daću ti svo bogatstvo, samo se popni na sto. Nek te povede sad pesma ova, divilo mojih snova. Hvala. Nema na čemu, Fabijane. Evo ga, Enis Todić. Šaši, on baš vodi Željkove pesme. Može Željko Oksivić, može Željko Šašić. Vasić, da. Željko Redeljković, nema ga to. Ti lutko moja, aj druga pesma, Enise. Gde odem posle tebe, crno mi se piše. Ja kad patim, onda patim od svih sto put više. Ostavit ću svoje kosti među četiri zida. Razumi me i oprosti, srce mi se kida. Ti lutko moja, zavodit se vilo. Živi dalje ko da s nama ništa nije bilo. Rodit će se mnoge na ovoj planeti, ali jedna neće biti tebi ni primeti. Dobro, mentorka je tu da podrži Severio je u pratećoj grupi, umjesto Lokica, on djuska, igra, skače, drugari i svirate, jel tako? Šaljemo energiju. Jel tako šaljemo energiju? Dobro, poskupila i struja, sajim tim i energija, da. Umrlo je pleme oni koji koja vole, što se samo jednoj ženi kao Bogu mole. Ostala je samo stvarnost, legende se ruše. Oživjet će možda neko zakopane duše. Ti lutko moja, zavodnice bilo. Živi dalje ko da s nama ništa nije bilo. Rodit će se mnoge na ovoj planeti, ali jedna neće biti tebi ni prineti. Bravo. Ceca kaže aplauz. Dobro. Tako je, Enisa Todića iz Novog Pazara već dobro znamo, dobrodošao još jednom, ali ovdje imamo jedno novo lice. Fabijan Bajra, Podgorica, Crna Gora. Izgledaš kao izuzetno veseo momak, bar na stejdžu, jel tako i u privatnom životu? Tako je. Tako i treba da bude, svaka čast. Dobro? Bajra, jel se baviš ti ovim poslom? Bavim se, od malih nogu. A sad su mu velike. To je istina, pevam. Pevaš od malih nogu. A sad su mu velike noge. To. Da. Ja obično kad radimo audicije po Srbiji, kad pitam je li se baviš, da, od deteta kaže pevam. To. Normalno. Da, a tako kažu, da, naravno. Dobro. Sanja? Pa da vidimo mi tu podršku iz Crne Gore. Pa, tako, aj, nastavi. Ima tamo više od petoro. Više, manje. Ajde, licitiramo. Ujak samo. Samo ujak, dobro. Samo ujak, jedan je ujak, jel tako? Tako je. Jedan, ali vredan. Vredan. Da. Kako ste vi? Dobro, vi? Evo, radim malo emisiju. Kažete mi, što se tiče Fabijana, veselo dete. Veselo. I dan i noću. Dan i noću je veselo. I ne stidi se. Ma jok, tamo posle. Da, i vi imate osmeh, da. Evo ga, nadam što je emisija nam izgleda suđena da nam budu sve neki finalisti ovdje u backstage. Evo ga, Semir Đanković, zdravo. Evo me ja, jedan veliki pozdrav za sve vas. Evo sam ja, zdravim se, tu smo mi. Da, drugari, muzičari koji navijaju za Enisa. Ti si, da si ovako igrao, kao što si sad igrao backstage-u, prošao bi među četiri. Kako si ovdje džusku sada sa Enisom, nevjerovatno. Vežbao je. Dobro, čekamo ocene sada, mi smo da, tu spremni. Dobro, videćemo i mi to igranje u emitovanju. Da. Dobro, glasamo 3, 4, sad. Enis prednosti, to 3, 2, 5 prema 1, neko nije glasao. Dragan Stojković Bosanac,
vidim kao li jedan Viki. Ma Viki, pa ko bi drugi nego nije, Viki? Nije, glasali. Nije, bre, ja sam glasala po sada. Nije, Dragan, svi su glasali. Sada jesu, ali ja, fali Dragan. Glas. Dragan! Bravo, Elise, bravo, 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 bravo. Se cjeca čestita u prvom drugom dovoljom ludim. Ja sam kom to ludim. Pa opet Dragan, vidiš. Dragan! Fabijane, tebi je verovatno ovaj jedan glas od Marije kao svi sada. Fabijan je, ej, razbio. Odlič. Ja dugo nisam videla da je neko ovako i ovoliko bez i malo straha izašao pred ove dinosauruse ovde. Fabijane, to je tvoje najveće oružje. Nikada nemoj da se bojiš, pevaj i ispravljaj greške, naravno, koje će ti mentor reći. Svaka čast, imaš identitet, karakter, strava si. Strava si. Hvala. Kandidat broj 2, standardno. Sve u redu. Dobro, Sneška. Ja bih isto rekla, dodala bih samo za kandidata broj 1, na sve ovo što je Marija rekla, da si beskrajno simpatičan. Hvala. A kandidat broj 2, standardno dobar. Dobro. Viki. Fabijane, Vicki. Ti si bio odličan, ali šta je tebi s glasom? Jesi promukao ili nešto kao ne, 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 jeo je jutro s protezu sa Milijem zajedno, pa... Pa je to za ostalo delo. Okej, okay, ali nešto kao da lupaš, kad promukneš ili kao kad ti je umoran glas. Znači, pokušavaš priući moju pažnju već dovoljno. Pa bio sam bolestan prije 3 dana, tako da... To čujem, to je jedino što mi smeta i mislim da ima viška tu svega. Lako je skloniti, ali baš mnogo stavljaš sve. Inače mi se dopada baš to što reče Marija, si slobodan, opušten na sceni. Ma idi, da simpatičan dalje. A ti, ja nisam bio si super i nemoj više da misli. Još čujem da ti pišta ta zabavljač. I znači kako čujem ta, znači već mi skoči kosa na glavi. Ajde, okej. Okay. Si gotova? Jesam. Mislim, ne bih, ali jesam. Skočila je kosa na bolje ja sama da prekrenem. Evo još jedno. Da me... Evo još jedno. Evo, užasno me nervira kad mi zapisam. Dobro, izvoli, Bosanac. Kako to skoči kosa na glavi, Violeta? Pa lepo, ovako, tako. A ja vidim da si zalizana. Pa vidiš, evo, skače odavde. Antene skaču. Može. Prvi je bio odličan, ne more biti bolji. Drugi je bio zgodan, ne more biti zgodniji. Opa. Hvala. Kad je kompliment od muškarca, jer je nisi. E, to je dobra. Ana. To je dobra konstatacija. Ana. Kako se kaže, majke, kako se Fabijane. Kaže? Dobro. Čekaj, izvini. Izvini. Oj, završi, ajde. Neću. Ajde, kaži. Ajde, Bosanac. Kako se kaže, šta? Kako se... A ništa. Mrdam ja, šta? Fabijane, bio si odličan. Ne mogu da verujem sa 20 godina da tako ozbiljno i dobro pevaš. Još si kažeš prehlađen. Odličan si. Enise, mora malo to još više nešto da se desi. Ne znam šta. Nema ne znam šta, razmisli. Stalo si tu, tu si, ajde iskorači, nešto novo, drugo. To je moderno pevanje, Ana, nemoj tako. Ovo je malo ruralno. Pa u drugu pesmu sam baš tražio nešto da bude malo drugačije. Dobra je druga pesma. Dobra je, ali dobro, može dobro. To bolje. Dobro, Mili. Šućurala. Fabijane. To. Bomba. Bomba. Ja mogu samo da ti kažem, ovako nastavi sa tom energijom, samo dobar odabir pesama. Ovo je prvi i posljednji put da ti ja nisam dao glas. Hvala. Dobro. Ide, čujem vam. Đolita. A ne vidi. Kandidat broj 1, naravno, ja sam kao napravio šalu, izvinjam se Emiliju i tebi, ništa zlurado, ali neverovatna razlika između onoga kad sam te čuo kako pričaš pre nego što si krenuo, u konverzaciji sa Sanjom i kad si pustio glas. Iznenađenje, ima tu dosta da se popravlja, ali mentor kojeg budeš dobio, smatram da ga moraš dobiti, će to da uradi. Kandidat broj 2, meni ide na nerve kad kažu standardno dobar. Nisi ti standardno dobar, nego ti si standardno vrlo dobar, ti si standardno odličan. Dobro, Svetlana, izvoli. Hvala, Đole. Ja? Da. Pa što da kažem... Čestitam i momku na poziciji broj 1, naravno i mom Enisu. Mislim da ste bili sjajni večeras, da ste bili fenomenalan par za takmičenje i da je publika uživala bar onoliko koliko smo i mi večeras. Bravo, momci. Hvala. Da, to se videlo, svi smo uživali. Enisu, preostaje samo da čestitamo i da se radujemo tom narednom nastupu, a Fabijane, doći će trenutak mentora. Jel veruješ ti u to da ćeš ti osvojiti mentora? Vjerujem. Nešto pa, si vidi, ga utanio, Sanja, nešto. Da bi osvojio mentora, mora sve da prođe zna. U baražu i mora da prođe još čitav jedan krug tamo neke emisije koja će doći. Prema tome nije lako.
Nije lako, ali ti veruješ i moraš da veruješ. To je već pola posla gotovo. Pa tako je. Ajde, Fabijane, srećan put. Dođi u Baraž, pa onda srećan put. Hvala. Može tako. Hvala tebi. To je to. Poslednji takmičarski par. Podsjetit ću vas još jednom ko su prijatelji emisije Zvezde Granda. Vitalisu Venogela rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, jer uz Venogel vaše noge bit će lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe kafice i wafer na politike su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte. Net TV Plus za sve naše ljude koji su u inostranstvu. To je jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. Vitalisov sports cream preporučuje se kod reume, artritisa, spondiloze, lumbage, išijasa i sportskih povreda. Sports cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. I kad se nalazimo ovde na samom centru naše bine, to znači da smo došli do posljednjeg takmičarskog para i verujem da će mi mnogi zavideti pored kakvih se ja to devojaka nalazim, ali evo prilika da ih čujemo. Izvoli. Osmančević Irma, imam 17 godina i dolazim iz Sanskog mosta. Sjajno. Repertoar koji ćeš pevati je? Ruine i Tek sad. Dobro, dakle, ovdje imamo s ove strane pop. A što se tebe tiče, Leila, izvoli. Ne. Dobro večer svima, ja sam Leila Bačaninović, imam 20 godina i dolazim iz Žvinica. I ti ostaješ dosledna narodnoj muzici. Tako je, eto, tako. Znači, uživaju svi oni koji vole dobru i kvalitetnu muziku. Izvolite, zauzmite vaša mesta. Hvala puno. I Violeta na svojoj poziciji, tako da možemo da počnemo. Kreći Irma Osmančević iz Sanskog mosta, devojčica, devojka, ima 17 godina, ima tata, tatu, mamu, sestru i brata. To je cijela familija došla, tako. Ruine, prva pesma od Džejla Ramovića. Vjerovala sam jednom u heroje, bila sam na tebe slaba. Vjerovala sam jednom u nas dvoje, možda vjerujem i sada. Tvoje ruke sad mi odnose, ovo malo nade optimizma. Vjerovala sam ljubav da postoji, zbog nje više nisam čista. Uvijek možeš me potražiti negdje ispod ovih ruina. Tu se duša ne da daviti i bez zraka bit će živa. Uvijek možeš me potražiti kad nas bliži ta daljina i naša tijela bit će spojena. Kad mi srce migrira. Da, izabrala je pesmu naše pobjednici iz 2019. Džele Ramović. I otprilike sada Irma ima godina kao Džela kada se takmičila kod nas. Uvijek možeš me potražiti negdje ispod ovih ruina. Tu se duša ne da daviti i bez zraka bit će živa. Naša tijela bit će spojena i kad mi srce migrira. Hvala Irma, hvala. Idemo dalje, prebacujemo se iz Sanskog mosta za Živinice. Ostajemo i dalje u Bosni i Hercegovini. Poznata lica koje dolaze u pratnji. Lele Brčaninović, tata, mama, sestra. Poželala prva pesma Indira. To je Lela rešila da peva. Ona je u timu kod Viki, jel tako? Da. Malo promjena i stylinga. Očigledno su sestra i mama naravno činile svoj deo. Tako je. Ajde da čujemo. Tužan krevet moj,
ovaj hladan znoj. Od tuge i plača sam pobelela i nije me strah što ne vidim dan. Priznaću ti da sam te poželela. Zalivam ja to cveće u velo, gledam moju dugu boje pepela. Davno sam ti ja opekla se sva, priznaću ti da sam te poželela. Obe ruke bi bile u vatri, srce naravno prekasno shvati. Tebi dala zadnju kap krvi, za mene posledi i prvi. A ja večno druga ti bila, ono kamena ti misliš svila. Iako srce nije mi celo, opet te poželelo. Hvala, hvala, hvala Leila. Čuli smo njenu prvu pesmu Poželela, a sada ponovo mlada Irma Osmančević iz Sanskog mosta. Druga pesma je Tek sad, Ivana Selakov. Ona je vjerojatno izabrala pesme koje ona najviše voli ili osjeća. Od srca i to je ono što ti dobro ide, laž je tvoj fah. Dugo išla sam za tobom, u pustinji tvog srca izgubila sam dah. Na prozoru vidim taksi, u njemu tvoje lice. Ne čekaj, neću doći, prezirem izdajice. A ti tek sad o meni najlepše pričaš svima, da Bog da bio tužan dokle god sreće imam. Tek sad o meni čućeš što nisi znao, pogrešnoj ženi na žulj srca ti si stao. Da li Irma ide u školu? Da. Gde? Medicinsku školu. Medicinsku školu u Sanskom mostu. Srednje medicinske. Evo ti ljubav, evo ti prošlost, neću da robujem. Evo ti sve u svoju samoću se zaljubljujem. A ti tek sad o meni najlepše pričaš svima, da Bog te bio tužan dokle god sreće imam. Tek sad o meni čućeš što nisi znao, pogrešnoj ženi na žulj srca ti si stao. Ti tek sad o meni najlepše pričaš svima, da Bog te bio tužan dokle god sreće imam. Tek sad o meni čućeš što nisi znao, pogrešnoj ženi na žulj srca ti si stao. Hvala Irma, hvala. I Sanskog mosta ponovo odlazimo za živinice. Lela Brčaninović, u timu Viki Miljković, 5 godina voljena Marina Živković. Druga pesma koja vam kreće, znate sami, već ste već više puta bili ovde, da u ovom krugu nema direktnog glasanja, mora ili ili i mora za obe da se glasa, više ili manje. Tako da se već dešava da neki kandidati gube, predobijaju mentore, pa idu baraž, bez baraža ponovo izabrani i tako. Pitaju me drugovi zašto smo se rastali. To je bila ljubav prava, mnogo smo se voleli. To je bila ljubav prava, mnogo smo se voleli. 5 godina voljena, a sada ostavljen, na čemu srce da se raduje. 5 godina voljena, a sada ostavljena, još mi srce za tobom voluje. 5 godina voljena, a sada ostavljena, čemu srce da se raduje. 5 godina voljena, a sada ostavljena, još mi srce za tobom voluje.
veselo. Da, pa dobro. Šta, Lejla, tek 20 godina, a već ima ovde iskustvo. Pa ima radi već. Da, nastupa i peva. Da, da. Osmeh je tu na sceni jako bitan. Mislim, ako je takva pesma, normalno, da se uklapa. 5 godina voljena, a sada ostavljena, čemu srce da se raduje? 5 godina voljena, a sada ostavljena, još mi srce za tobom voluje. 5 godina voljena, a sada ostavljena, čemu srce da se raduje? Srce za tobom boluje. Hvala vama. Bile su to ulozi izazivača Irma Osmančević iz Sanskog mosta, Bosna i Hercegovina, 17 godina. Dobrodošla. I što se tiče naše Lejle, Lejla Brčaninović, Živinice 20 godina, u timu Violete Viki Miljković. Tako. Dobrodošla i ti. Idemo do vaše podrške. Koliko vam je ona značila dok ste izvodile? Koliko je značila? Mnogo. Mnogo. Da vidimo ko su svi ti. U, pa ima vas dosta. Dobroveče, dobrodošli. Da, bolje vas našli. Evo, malo smo se proširili ovde. Vidim, vidim. Jeste. Irma, je li tako? Tata, dobroveče. Kako ste? Evo, dobro je. Nije loše? Nije loše. Dobro, mama? Super. Ste zadovoljni? I te kako. Ponosni na ćerku, jel? Kako da ne. Rođena? Sestra. Sestra. Kako si ti? Dobro. Fino. I brat. Super. Super. Vaša ćerka je inače, danas nam je nekako medicinska emisija. Ovaj, i ona je šta? Učenica? Srednje medicinske. Medicinske škole. Hvala. E, idemo na ovu stranu ovde. Već poznata lica. Da. Poštovanje, dobrodošli. Lejla, tata, mama i da, sestra. Sestra. I tako. Kako vam se sviđa ovde? Pa super. Ja vam se sviđa kako Lejla nastupa? Pa naravno. Dobro. Sad ćemo da vidimo kakvi će... Nas, kod... Za nas je najbolja. Za vas? Da. Dobro. Da vidimo šta kaže žiri. Pa žiri kaže ovako. 3, 4, sad. Kaže Lejla 7-0, ništa ne diramo, ostaje kod Violete i čestitamo naravno na ovom rezultatu. Da, ubedljivo prema ovome, ali ćemo čuti šta imaju ja da kažu. Ja mogu prvi, bit ću kratak jako. Može, može. Nisi ti toliko kandidatkinja broj 2-1 bila dobra, koliko je kandidatkinja broj 1 zbog celog pritiska imala pehova. Ovaj, mislim, Bosanac će to malo bolje da ti objasni sve u svemu, to je to. Dobro, ajde Bosanac. Objasni. Nestrpljivi smo. 1-2. Pa prva ovaj, nije bilo ona koliko imala pehova u odnosu na drugu koja je bila ovaj, prosječna. Tako da je to bilo dobro, sve eto, zajedno. Eto, Đole će da objasni. Tako da je to to što mi je Đole rekao da kaže. Dobro. Ne, ne, jasno je to ono što... Dobro, ne, neće da kaže, viš kakav je, kakav je pokoren to čovek. Strašno. Pa velika je razlika u nastupima. Ti si... Mi formiraniji pevač, jako si lepo pevala, meni se to sviđa, čuje se da znaš da pevaš. Iskreno ti kažem, ne sviđaju mi se pesme, ali to nemoj da shvatiš kao kritiku ili nešto loše, nego mi treba nešto energičnije za tebe, da te probudi, da vidimo tu energiju. Sve ostalo je super, dala sam ti prednost. Što se kandidatkinje broj 1 tiče, samo mora malo da bude stabilnije i da si ti sigurnija. Kad ti budeš bila sigurnija, bolje ćeš i pevati. Dobro, Snežana. Pa kandidatkinje broj 1 je trema hendikepirala, bar takav utisak ja imam. Ona je i lepa devojka i zaista potencijal od kojeg može da se napravi pevačica onako baš za ovo takmičenje. A kandidatkinja broj 2, ona je standardna, s tim što si stvarno bila uspavana ovoga puta, pogotovo u toj drugoj pesmi. Ali evo, prednost je bila očigledna, samo zato što mislim da je nju hendikepirala trema. Maži, hvala. Dobro, Maro. Pesma je lepa. Mislim da je sve rečeno, kandidatkinja broj 2 jeste bila ubedljivija i zapravo videla se njena borba, onako zapela je. Zapela je i želela je verovatno da izađe kao pobednik iz ovog duela, ali kandidatkinja broj 1 ovaj, ne bi ja uopšte tebe otpisala, ajmo tako tamam reći. Posla, možda su samo pesme bile pogrešne, prva je još i bila dobra, druga onako djene, ali zanimljivo, zanimljiva pojava, lepa energija i zanimljiva boja. Kako je slatka. Hvala. Da, dobro, Mili.
Pa bolje bila kandidatkinja broj 2. Ne, ja ne znam, kod ove Dželjine pesme, te visoke tonove si sve odlazila u falset. Znaš, mislim da trebaš da nađeš pesme koje kad treba da pokažeš tamo, da ne ideš u falset, nego punim glasom da pripališ. Nije falset. Da mi čujemo kako stvarno to zvuči i kako ti pevaš. Ali falset nije. Ja mislim da je ovaj... Bolje za Viki da kandidat ide tamo i zasluženo si dobila glas. Dobro. Mario bi pitao nešto u vezi... ovog falseta, verovatno. Da li ga je bilo ili ga nije bilo? Ajde, pitaj sad. Hoću da ti kažem da onaj narodnjak što si snimila, da je to pesma... Moj grad! Da lepo se ljubavi... Ma, najbolja pesma koju sam čuo zadnjih 10 godina. Dobro, i sada čujemo gospođu Bekutovu, izvoli. Irma iz Sanskog mosta. Ti si, evo vidim sad, 17 godina, jako mlada, lepa devojka, ali si malo neiskusna u ovom takmičenju i ja isto ne bih odustajala od ove cure, evo neka moja preporuka, jer ovde se čuje da ona može mnogo više sa pravim mentorom od ovog gde se predstavila. Lejla, dobro je, malo je bilo umorno, ali može bolje još. Dopada mi se ta tvoja boja kad zabrundaš. Neobična boja. Baš je dobra. Meni se sviđa njena boja, da. Šta znam, meni je ona bila od ova tri kruga večeras najbolja. Jeste, samo je u drugoj pesmi malo se uspavala. Ma dobro, šta se uspavala, nema tu. Violeta, izvoli. Dobro, za mene to ne važi. Mnogo me nervira to, molim te isključi. Stvarno me nervira. Irma, jel ti pevaš inače pop ili šta je u stvari... Pa pop. Pop, ok. Ali i u popu imaš mnogo atraktivnije pesme. Znači, pesme mislim da nisu takmičarske i mislim da te to koštalo večeras. Pogrešan odabir, znači ne kažem da su loše pesme, ali nisu za takmičenje. Molim te, ja mislim da ti mnogo možeš jer je Lejla prvi put kod mene, kad sam ja prvi put bila mentor, isto bila tih godina, da ti imaš veliki potencijal da napreduješ i da rasteš i samo pažljivije biraj pesme. Apel na direktora da obrati pažnje. Neka pišti, a Lejla, bila si odlična. Hvala puno. Evo, vidiš kako si bila dobra. To je to. Irma Baraž, evo, za koji trenutak možeš i možda i da ostaneš na toj sceni, a Lejli od srca čestitamo i samo napred u narednom krugu. Bravo. Da, pred Baraž mi samo da vas podsjetimo kako je to večeras bilo i da čestitamo svim onima koji su prošli u naredni krug. Pozdravimo! Antonija Ramčevski. Antonio Ramčevski, 18 godina, Niš u timu Ane Bekute. On je večeras bio na poziciji izazivača i onda je bio toliko dobar da je postao izabran. Pozdravimo i Antoniju Čerkez iz Širokog Brijega, 25 godina. U timu Dragana Stojkovića Bosanca bila i ostala izabrana. Omar Džaferovski, 22 godine, Skoplje. U Đorđevom timu, naravno, utvrdio svoju poziciju. Čestitamo i Lejla Brčaninović Živinice, 20 godina, kod Violete, ostala izabran kandidat. Što se tiče druge strane, ponovo najavljujem Enisa Todića, 30 godina, iz Novog Pazara. On je izabran kod Cece je u timu. Izazivačica u današnjem izdanju, medicinska sestra iz Banarskog Karlovca, 22 godine, Vanja Jovanović, dobila je mentorku Snežanu Đurišić. E onda još jedan izazivač, Ivan Miljković, 24 godine, iz Smedereva, dobio je za mentorku Mariju Šerifović. Ostajemo u Komšiluku, gde je jedno Smederevo, odmah i drugo Smederevo. Sofija Đekić, 19 godina, ona je izabrana i ostaje u timu kod Miligrama. Slobodni ste, možda idete sa scene. Malo su se karte pomešale večeras, lepo se ovo sve izdešavalo. Radujemo se novim licima i novim kandidatima, a evo i za nas su svi oni koji se bore da ostanu u takmičenju. Prema tome, srećno i vama, počinje Baraž. Ajmo, Baraž! Lagala nas mala, prešla ko budale, igrala je igru. Za njom nema šale, još i danas laže da sam bio prvi. Igrala je igru, to joj je u krvi. Lagala nas mala, prešla ko budale.
sreću krao, za uzvrat samo si mi suze dao. Planine ću preletjeti, sinje more ja vidjeti, ali dragu nikad više dušmani nas rastaviše. Sem vode, pa nek mi pamet ode i dobro bi mi došla neka nova čak i loša, jer nema bolje žene od zaboravljene. Ja zato bit ću ovde opet celu noć do vode. Tebe traže ruke moje čežnjom gorele, poželele ruke moje da te zagrle. Tebe traže ruke moje čežnjom gorele, poželele ruke moje da te zagrle. A tebe nema, a tebe nema, a tebe nema, ljubav da ti dam. Daću ti sve što treba, voleću te do neba. Ti samo igraj, nek priča se gradom, svi gledaju te krado. Daću ti svo bogatstvo, samo se popni na sto. A ti tek sad o meni najlepše pričaš svima, da Bog da bio tužan dokle god sreće imam. Tek sad o meni čućeš što nisi znao, pogrešnoj ženi na žulj srca ti si stao. Inače, dragi gledalci, da vam kažem da je ovo pretposlednja emisija Izazivača. Sljedeće subote gledate poslednju i posle toga ćete vidjeti šta se dešava i kako takmičenje ide dalje. Ajmo da vidimo ko to ide dalje. Ne čujem. Dalje ide, kandidat. Dalje ide, Pandur! Vidi, Pandur, možda ovo tvoje nije bilo najbolje veče, ali si bio u prva dva kola stvarno dobar i mislim da si zaslužio da ideš dalje. Predstavi se još jednom. Mirza Pandur, 26 godina iz Sarajeva i slažem se sa gospodinom Sašom da sam puno bolji bio prethodna dva kruga, ali... Dobro. Dalje ide kandidat. Ko? Dalje ide kandidat sa rednim brojem. Rednim brojem šest. Još jednom se prestaje, izvoli. Snežana Kačar, 24 godine, Stara Pazova. Hvala puno. Dobro, Sneška, idi tamo. E, sad je problem. Dalje ide kandidat pod rednim brojem četiri. Prestaj se. Ja sam Olja Babić, imam 18 godina i dolazim iz Bratunca. Dobro, izvoli. Tako je, i još jedan kandidat. I dalje ide kandidat pod rednim brojem sedam! Prestaj se. Ja sam Fabijan Bajra, imam 20 godina i dolazim iz Podgorice. To je to. Dobro.
da, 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 joj, joj, da, da, joj. Odličan si mi tamo. Nalaziš se, ba, sva, mislim, to više jako, nije upitno. Jako mi se svidio ali... ovaj posao i... Ide ti u drugi, pa, više ovako malo mogu te traje. Ja, mogu bi ja ovo i profesionalno da radim. Razmisli o tome, da. Zahvalnost ide kome? Frizerskom salonu Mr. X. Divno. Da. Svaka čast, Navigare, vrhunski muški modni brend. Probajte, svi vi koji volite Navigare, da pronađete nešto za sebe. A prijatelj emisije i Vitalisto Venogil, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogil vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Morvka je prijatelj emisije. Kafe, kafice i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte. NTV Plus, za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo i 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj naše emisije je Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Vidimo se kroz 7 dana. Tako dobro.